Pozdrav ljudi, Radin & Ronin podcast, nova epizoda, 60 i neka, ni ne brojimo. Prvo ćemo pozdraviti naše sponzore, kao i uvek. Kregatin kaže, ako želite više energije, jači trening, bolje rezultate, a naravno da želite, kupite kregatin, imate o čemu se tačno radi u opisu ovog videa. 15% popusta dobijate ako prilikom poručbine napišete Radin Ronin. Kao i Jogistra Shop, najbolji suplementi na tržištu, Yamamoto Nutrition. Odete na sajt, uz promo kod Ronin dobijete 15% popust. Naši današnji gosti, puno imamo legendi iz sveta košarke na ovom našem podnevlju, pogotovo kod nas u Srbiji. Jedna od tih legendi je danas sa nama, čovjek koji je osvojio stvarno svašta nešto. Ja iskreno najviše i najbolje pamtim svetsko prvenstvo 97. 8. 98. izvinjavam se, u Atini. Kako tek pamtim ove druge stvari kad sam ovo ovako zapamtio, loše pa promašio i godinu. Čovjek koji je igrao u NBA ligi, osvojio dve Evrolige, jednu sa Partizanom, jednu sa Panathinaikosom. Naš dragi Željko Rebrača. A naš drugi, zdravo Željko, hvala ti što si odvojio vremena za nas. Pozdrav, a naš drugi gost, ovako, sve što bi rekao za ovog gosta tvrdim, jer sam na moju veliku čast proveo veći deo života uz njega kao prijatelj. Opisao bih ga u tri reči. Patriota, jer jako je uvek držao i uvek drži do svoje zemlje. Prijatelj, ultra dobar prijatelj, dobar otac. Sad sam dodao jednu više nego što sam hteo. I dobar čovjek. Ogin Cvetičanin, dečko koji je prošao stvarno kroz blato, pobegao iz rata, došao je ovde, iz ničega je prošao kroz haos života. Sve ono što život može da baci, on je to primio. Prošao je, završio fakultet, bio uspešan sportista i na kraju postao gradski stegada za sport. Moj veliki prijatelj, Ogin Cvetičanin. Hvala Miša, ovo su baš velike reči, ali rekao bih samo čovek sazdan od dobrih i loših strana, trudimo se da ove slabe strane ojačamo, da dobre poboljšamo, ali rekao bih da povrh svega ovoga što si sam naveo meni, da generalno manje više nije kliša, ali i za sve ljude univerzalno pravilo, da ono što nas ne ubije, to nas ojača i da moramo biti svesni i spremni da prosto je život takav pun iskušenja, kakve ćemo stranice ispisati u toj knjizi našeg života, u mnogome zavisi i od nas samih. Tako da hvala vam na pozivu, čast mi je što sam u ovako jednom sportskom i jednom dobrom borbenom društvu, tako da mislim da ćemo se lepo družiti i da ćemo moći gledalcima preneti ili neke poruke ili neke suštine i da ćemo ih moći inspirisati kroz neke naše biografije, autobiografije, lične iskustva ili poglede na život, tako da još jednom hvala na poziv. Hvala tebi. Sa Željkom ćemo krenuti nekako od pozadi. A Željko je nedavno postao... Šta se smeješ? Reči dobro krenuo. Pokušaj ponovo. Sa Željkom ćemo krenuti od ozada. Ne znam se. Sa Željkom ćemo krenuti iz sadašnjeg vremena, pa ćemo ići unazad. Željko je nedavno postao predsednik Košarkaškog kluba Vojvodina iz Novog Sada, koji svi volimo. A moje pitanje je, Željko, čime si se sve bavio od tvog penzionisanja, pa sada do ovog trenutka, penzionisanja kao profesionalni sportista, pa do ovog trenutka kada si preuzeo košarkaški klub? Gle, posle karijere, koja je to bilo negde u decembru 2007. To je bila zadnja godina u Valenciji, tu sam nešto, rekao sam dosta više, 35. godina. Gle, prvi 4 meseca nisam ništa radio, pokušao sam ono, rekao, ajde da vidim da ništa ne radim, a onda posle jednu 4 meseca više mi ono se zgadilo, smučilo se, rekao, moram nešto da radim. Imao sam taj neki restoran Plava ruža,
u Apatinu sa tim, pošto sportisti, ajde, najviše ko šta voli, svi vole ili kafiće, restorane, pa smo, pa sam i ja, ajde, bio jedan od tih, misleći da sve znam. I onda taj deo, i radio sam objekat, jedan tržni centar u Somboru, i u tom delu, u nekim delovima bio sam dobar, u nekima manje dobar, i onda to mi je dalo jedno novo iskustvo u životu, jer kad gradiš neki objekt od 10.000 kvadrata, onda, ajde, kažem, u dodiru si sa raznim majstorima, sa svima. Bilo je nekih i problematika i svašta nešto, tako da sam dosta tu stvari naučio, da je to mene formiralo kao čoveka, jer mi je trebalo i taj deo iskustva, jer ovamo kad igraš, to je jedan deo života, živiš jedan paralelni svijet koji nema veze s ovim realnim, i onda kako sam, ajde, tih zadnjih godina sve to radio, nekako sam sad, ajde, sublimirao, dobio novo iskustvo i mislim da sada imam to iskustvo koje mogu da prenesem na decu. Otvorio sam Akademiju Rebrića u Beogradu, pre dve godine, a ovo je neki nastavak, i ovo sad što sam sada predsjednik, mislim, košarkaškog kluba Vojvodina, mislim da je to u dobrom momentu kada sam ja zreo za sve te stvari i da prenesem i da to svoje iskustvo koje sam prošao kroz svet i u svim sistemima u kojima sam igrao, da prenesem. Ali u momentu kad Vojvodini najviše trebaš? Pa jeste, mi smo to, gledajući, kad smo pričali i ovdje i sa Ognjenom i sa Milošem u gradu i sa svima ljudima koji su u tom momentu bili, Novi Sad, pola miliona stanovnika, zaslužuje košarku na drugom nivou i zaslužuje Vojvodinu, jer Vojvodina, pored Zvezde i Partizana, klub sa najvećom tradicijom. Tačno, od 1948. I smatramo da Novosađani zaslužuju košarku na vrhunskom nivou, zaslužuju tu energiju i mislim da vole, pored, ajde, basketa 3x3, smatram da može mnogo, mnogo da se uradi, i napravili smo neki plan petogodišnji, i želja nam je, ajde, da vidimo, da pokušamo da uđemo u ABA 1. Ali Željko, mislim zaista, mislim da se dobre energije privlače. I sad smo stvorili jedno zaista, jedno pozitivno magnetno polje, i nekako svi ljudi koji su tu, mi tu kao grad koji smo, da kažemo, najveći pokrovitelj, a prosto volimo košarku, isto također smatramo, isto su se sastali neki drugi ljudi. Pošto kad se nekad kockice sklope, ne može da ispadne loše. Tako da i Željko je zaista igrom slučaja se našao, da kažem, u toj priči, i on je ono pravo rješenje grada Novog Sada i daje dodatnu težinu klubu koji generalno ima težinu, jer to je klub koji ima veliku tradiciju, nekih 80 ili 75 godina koliko traje košarkaški klub Vojvodina. I ono što je dobro po meni za njega kao čoveka, jednog velikog i uspešnog sportistu, a to je da se bavi onim čime najbolje zna. Znači, ceo život se bavi košarkom, zna kako je to bilo, zna kako, ne može nijedan igrač da mu kaže da on ne zna kako je to, šta trenutno prolazi i tako dalje, a šta to već Željko nije prošao. I daje, kažem, veliku težinu klubu, to je jedna uzročno-posledična veza, i klub nama svima daje tu težinu, jer nam daje i obavezu i jednu odgovornost da se borimo, da zaista napravimo jedan, što on već i jeste, novosadski vrenda, da mu vratimo stari sjaj, jer svi mi znamo šta su bile uvek selekcije Vojvodine i da je to bila jedan levak svih talenata sa prostora, da kažemo, Novog Sada i šire, i Vojvodine, pa zašto ne i Srbije i Balkana, znači napraviti klub, jer Novi Sad više nije, da kažemo, to je neko lepo mesto, lep grad, mali grad, Novi Sad prerasta jedan ozbiljan grad. Za 10 godina će to biti blizu 800.000 stanovnika, ide se na milion i tako dalje, i mi prosto se trudimo da, jednostavno, ne želimo da imamo taj palanački mentalitet, da smo tu neke lokal varijante, nego gradimo priču, otvaramo se prema svetu onako kakav jeste grad, uvijek bio otvorenog srca, ali kažem, sada je dobar tim i momci koji su oko Željka, koji su mu podrška, i grad koji je tu logistika, i država takođe. Sada
takođe i predsednik rekao da postoji i SD društvo Vojvodina. Znači, nemojte samo, ja nemam ništa protiv i super i naravno Zvezda, Partizan, naš najveći brend, ali mora da postoji i Vojvodina. Novi Sad je ozbiljan grad. Moramo da decentralizujemo. Mora da postoji Vojvodina u svakom smislu, i sportsko društvo i veliki, veliki grad daje pečat, to jest i veliku podršku daje generalno sportskom društvu Vojvodina svim klubovima, naravno jedino što tražimo to su rezultati. Tako da to je bar u sportu jasno. Ja se sećam vremena kad je Voša svojevremeno ušla u prvu ligu, to je bilo 87. 88. Tu sam bio uvek uz tim, zato što sam igrao u kadetima i juniorima i otac mi je bio lekar u košarkaškom klubu Vojvodina. Tada je Duda Ivković preuzeo naš tim. I svake godine smo se onako lepo pojačavali. Mnogi tada iskusni igrači su prošli kroz Vošu, ti se sigurno sećaš, Antić, pokojni Janković, Miličević, Lopić. Obad. Dobro, Mijo Lopičić i Nikola Lazić, oni su već bili tu, da. Ali su svake godine smo kupovali dva, tri kvalitetna iskusna igrača. Dragan Tarlać je tada došao isto kao junior, to smo pričali pre emisije, postali smo kada kadetski prvaci Jugoslavije, sa one stare Jugoslavije, sa tom ekipom i sa Draganom Tarlaćem. Moje pitanje je da li se nazire ponovo možda neko takvo vreme, kakvo je bilo vreme u vreme Dude, znači kad smo imali jednog par excellence trenera s jedne strane i kada smo naravno pojačavali tu ekipu sa igračima sa strane? Pa gledaj ovako, mi smo ovo sedeli i pričamo već mesecima unazad o svemu ovome i sa gradom Milošem i podrška pre svega od grada neverovatna. Mi smo sada ono sveli na nulu, znamo sad šta je ono šta valja, šta ne valja, koliki je dug, sve. I sad smo krenuli bukvalno od temelja, da izgradimo temelje na koje možemo od narednih 5 godina da sagradimo ono gde želimo da idemo. Znači, sportski rezultate nastaje za mesec dana, dva ili tri. Znači, moramo da krenemo od mlađih selekcija, da prepoznamo, a pogotovo Vojvodinu kao gde ima mnogo, ja sam pola-pola, sad šta ću pre da kažem, ovi moji iz Prigrijevice, da li sam Banija ili Lika, ali pola-pola sam. Ima mnogo Banijaca, Ličana, Hercegovaca, i sada nekoga ne zaboravim, ali mnogo kršnih ljudi ovde po Vojvodini, isto tako i u Novom Sadu. I uvek je bio izvor talenta. Mi, Vojvodina mora da bude krovna ta ekipa. Seo sam već sa svim ovim većim školicama košarke ovde u Novom Sadu i da pričam sa njima, da pružimo ruku, da se dogovorimo, da budemo zajedno, jer jedino zajedno možemo, da ti ekstra talentovani dođu u Vojvodinu, da Vojvodina bude krovna, odakle oni mogu da idu, da li će ići Real Barcelona ili gde, ili NBA, ali da odatle idu, a mi da vidimo od toga, da i oni budu zaštićeni na jedan način, da imaju benefit od toga ako taj igrač ode tamo, da bi oni dalje nastavili da rade. Ali moramo da budemo zajedni, da nekako, kad sam došao, osetio sam to da su svi u svojim školjkama nekim i sami rade, ali to ne može da uspe tako. I da to napravimo i zajedničkom energijom krenemo dalje. Vojvodina mora bude ta vodilja i vodič svega. Ali, Željko, možda se složiš, nije to samo, to je tako u svim sportovima. U zadnjih 30 godina, recimo, raspada Jugoslavije, kako se svako je krenuo da vodi neku svoju politiku i svako se drži svoga. Znači, malo je jako, ja znam, ja sam u boračnim sportovima i znam koliko malo ima saradnje u našim klubovima. Znači, u Novom Sadu možda ima 10-15, koliko ima klubova kickboksa, ima dosta klubova kickboksa. Pa da. Tu je redko ko s kim sarađuje. To je naš osnovni problem, evo, samo dajem kroz primjer. Izvini što te prekidam. Ne, naravno, ali kažem, greota je, jer to je našim sportom, mi smo individualni sport. I to značilo bi nam puno da možemo da sarađujemo jedni s drugima, ali se to ne, ali u košarci je to ključno. Znači, klubovi moraju da shvate da, jer svi misle danas da su najpametniji, da su najpametniji, da mogu sve sami i onda unište šansu masi dece. Masa deca napusti sport jer ne dobije šansu u tom malom klubu gde ga neki trener drži čvrsto ovako i ne da mu prilike da ode. A to ja znam da se dešava u košarci. Gledaj, to se kreće od sujete i ega. A naravno, ali to je... Ja, moj ego je ogroman već od Novog Sada, naravno, ako ćemo sad. Ali je sada pod kontrolom i kontrolisanjem.
I svestan sam šta je potrebno, svestan sam šta je potrebno da, da idemo dalje. Znači, jedino timski možemo da idemo dalje. To smo pokazali kroz godinu. Kako je moguće da nacija koja, koliko nas ima u svetu ovdje, što u Srbiji 7 miliona i okolo, koliko nas ima nas, ajde recimo da kažem, ima nas desetak. Da u određenim sportovima, kao što je košarka, kao što je odbojka, vaterpolo, možda budemo svetski prvaci, olimpijski, evropski, tako mala nacija, brojčana, a radi to, a isto možemo da idemo i u drugom pravcu, da budemo ono, u dva različite, ili smo crni ili smo beli, ono. Ali stvarno mislim da imamo neviđen karakter, sposobni smo da uradimo velike stvari i trebamo da se ujedinimo, jer tako smo najjači. I to uvek, kad to uradimo, pokažemo to, i čuli su za, za nas, u Americi, ajde, koja vodi računa samo o sebi. Ja, moram još da te pitam. Vidi, sad kad si došao u Vojvodinu, koliko u toj Vojvodini trenutno sad, kako si stanje zateko, koliko ima potencijala, koliko ima talenta, jel ima tu baze da, da se krene kako treba? Gledaj, na početku nije bilo toga. Nego sad kako smo krenuli, kad se to čulo, pre 3-4 mjeseca, kad smo rekli, kad sam preuzeo, nazovimo tu funkciju, 1. avgusta pojavilo se 50 klinaca, što kadeta, što junior. Da. Što iz drugih klubova, što došli su odmah, prepoznali su taj neki deo, da. Neki deo te energije. I sad gledamo na osnovu toga. Mi moramo da ulažemo pre svega u znanje. Znači, u trenere i u sve ono dole, što da bi mi napravili kasnije, što kažem, igrač. Da to bude trasiran jedan put. Ja, ajde, imam akademiju u Beogradu. Ja želim i ti klinci koji budu ekstra talentovani, jer mi radimo s klincima do neke 16. godine, da li ćemo imati juniore, vidjet ćemo, ali želim da i ti ekstra talentovani dolaze u Vojvodinu. Ja. Imamo ovdje ekipu u drugoj ligi koja je košarkaški klub Star, koja je isto prikačena uz Vojvodinu. Znači, zavisnosti od talenta i to jest i znanja u određenom momentu, mi ćemo te klince da li će igraju za Star, da li će igraju za Vojvodinu. Želimo da u Vojvodini, u prvom timu, 2, 3, 4 klinca, ona koja su, govorim, koje su 10, 11, 12 igrač, da budu juniori. Ne da budu neko koji ima sad tu 35 završava karijeru. Znači da ulažemo u njih, da probamo i da im organizujemo da u gradu kad dolaze, da roditelji znaju gdje će ići u školu, gdje će da se hrane, gdje će budu smešteni, da im bude sve to sažeto i da znaju kojim putem je i da ne trebaju da razmišljaju ni o čemu. Ja znam kad sam ja došao 88, tada sam došao u Naftagas Promet. Znao sam gdje idem u školu, gdje se hranim, gdje živim, gdje treniram i stvarno je bilo mnogo organizovano. I postoje sistem. Mi sad želimo da postavimo u Vojvodini sistem koji će da funkcioniše da, pa. Posle mene. Ne, ja sam ovdje, naravno. Ja želim ovdje da budem karika jedna koja će da spoji temelj, ljude. Temelj. Tačno, da, znači sve ljude da okupimo i da kažem, prenesem svoje znanje, da čujem i da naučim, nemam problem taj, da kažem da ne znam. I želim to svoje iskustvo iz tih sistema da prenesem i prelagodim nama. I da Vojvodina, mislim da sada ima idealnu priliku i šansu da odskoči, ne samo u Srbiji, nego u regionu. Ali ima sve uslove. Pogledaj Desu, pogledaj Spence, pogledaj se, znači ulaže se sada, nikad se nije toliko u sportu ulagalo, nikad mlađi nisu imali od sporta dinara. Evo danas u svim sportovima, evo pa meni je, meni je pre svega, kažem opet, jako drago što sarađujem sa Željkom. Prvo što je on trenirao jedan timski sport, znači zna šta znači timski rad. Znaš taj kad se radi timski rad da se mora ostaviti ego sa strane, ali pored toga što zna da se treba ostaviti ego sa strane, on ostavlja srce na terenu i to smo gledali kroz njegovu karijeru. Ja kažem, ako želite da upoznate čoveka, pozovite ga na neki sport, u smislu da li to da odigramo basket, da li to da odigramo fudbal i mnogo ćete vidjeti po karakteru i nekoj emocionalnoj inteligenciji i prosto nekom mentalnom sklopu kakav je. I zato kažem, velika je stvar što je Željko u Vojvodini, ali drago mi da je Željko na zemlji, neko koje je zaista, mi možda ono i nismo svesti, on je prošao od Napa do Partizana, do Benetona, Panathinaikosa, Detroita i tako dalje. Znači, zaista čovjek koji ima jednu zavidnu karijeru, a koji je ostao na zemlji, s kojim se može normalno razgovarati, a ima mnogo manje uspešnih, recimo koje sam ja i upoznao iz njegove branše, gde u najmanju ruku
misle da bi da bi mogli da budu ono predsednici celog sveta. A to je ide od vaspitanja, da. On je odrastao u drugo vreme. On je odrastao u vreme kad su se deca vaspitavala da poštuju. Danas se deca više ne vaspitavaju toliko da poštuju. Dobro, sve kreće od kuće. Sve kreće od kuće, ne, ali danas roditelji nemaju ni toliko sada. Nema vremena, zato što je zbog mreže. Sada te mreže utiču mnogo na mlade. Ono što sam teo tebe da bih, što mi je bitno, što je vezano za ovo, mnogo razmišljam i stalno, razumeš, gledam, pošto imam i sam decu i stalno ih guram na sport, jako mi je teško da se organizujem od svih obaveza škole da ih još i vozim na neki sport. Da li si možda razmišljao, da li postoji šanse da se školski sistem veže za neke klubove, naprimjer ko što je u Americi sve, kad ti odeš u školu, da tebi već imaš tu neku bazu da se prepoznaju talenti za neke sportove i da se guraju, da se u školama naprave neki klubovi koji će to da guraju, koji će da filtriraju tu decu? Mi smo imali donekle takav sistem, mislim, generalno moramo biti objektivni, američki sistem sporta je izuzetno jak, s tim što se u američkom sistemu sporta jasno zna koji se sportovi treniraju i koji se sportovi takmiče određene škole. Znači, kod nas imamo široku lepezu sportova. Mi smo nekad u staroj Jugoslaviji imali negde oko 30 sportskih saveza. Mi sada imamo samo u Republici Srbiji preko 120, 30, 50 više, ne znam, samo izmišljaju neke nove sportove i svi misle da su oni baš posebni i svi misle baš u njihov sport da se treba ulagati. Ja ne želim dok se zakonski to ne, a to će se morati jednog dana srediti, da se znamo recimo da li je to neki mađarski model, da li je to neki američki model ili bilo čiji model, ko to dobro i učinkovito radi. Znači, primjer radi, Mađarska je uzela 5 sportova i rekli su, to je to, samo to radimo. To nas interesuje i vidi se kroz određen broj godina da su oni u tim sportovima sve dominantni i dominantni. Grade kampove, grade bazene, ako im je vaterpolo ili plivanje, ako im je prioritet i tako dalje. Što se tiče školskog sporta, mi imamo školski sport, mi kao lokalna samouprava, kao grad Novi Sad, čak Beograd sada baš prepisuje direktno nas i kad smo razgovarali s njima, mi smo uočeni kao primjer dobre prakse. Jeste, mi kao grad ulažemo u Savez za školski sport koji smo formirali i dali smo mu jedan ozbiljan legitimitet, jeste da deca dva puta nedeljno mogu da treniraju besplatno onaj sport koji je anketiran u njihovoj školi i koji žele da treniraju. To je sve na jednom i po malo i dobrovoljnom nivou. Imamo i koordinatore sa DIF-a koje plaćamo, znači tu dajemo i mogućnost dodatno da zarade. Znači, takođe i nastavnici fizičkog vaspitanja u toj školi, znači, ne rade to ono što moraju, nego su i tu dodatno novčano motivisani, iako ih vode na takmičenja i tako dalje. Imamo neke škole gde se to bolje primilo, negde gde se lošije primilo. Upravo ono što smo sad govorili oko vaspitanja, sve polazi od kuće. Mi se smatra da je tu nukleus. Znači, ja kao prosto neko ko je iz sportskog sveta, sportske priče, meni nije teško nikad pada kiša da uzmem dete da ga odvedem na trening. Nekom je to, dobro, ne mora, trenirat će i tako dalje. Ne, meni je u interesu da od malena usadim u svom detetu prosto naviku za sportom, potrebu za sportom, kao što je i kretanje prosto potreba i zakonitost čoveka, zakonitost života je kretanje i tako dalje. Znači, tako i želim da to usadim u svoju decu, da ih naviknem od malena, da prihvate sport kao sportsku kulturu, kao neku kulturu higijene, kao što će neko oprati zube i da mu je to sasvim normalno, tako da i sutra moji deci da ne mora država ni grad da radi neke promocije, da radi neke reklame. Znači, prosto on je tako već pripremljen i vaspitan, samo još trebaš malo da ga diferenciraš u smislu koji ima poriv ka kojem sportu, šta mu se više sviđa, šta više voli društvo, šta je trenutno popularnije u svijetu, ali da se bavi nekim sportom. E tako da mi, kao što kažem, radimo školski sport, američki školski sport koji traje dugo godina bez prekida tradicije, imate, ne znam, košarku, ragbi, bejsbol, hokej, doviđenja, prijatno. Imamo na određenju... Atletika. To je na zavisnosti od univerziteta, možda to i Željko zna još bolje pošto tamo živa, ali znam jer sam razgovarao i sa ljudima koji su bili profesori na njihovim univerzitetima, da li je negde akademski sport, veslanje, negde rvanje, negde atletika, to je ogromna država, oni mogu da imaju
imaju veliku bazu ljudi, isto kao i Rusija. To su te velike sile koje ima milijone ljudi, on može da izvede. Problem je u naše, mislim, nije problem, nego stvar je da mi moramo sebe da prepoznamo gde smo na kom nivou, znači mi smo država od toliko i toliko miliona stanovnika, a hajde da vidimo statistika šta i kako, da vidimo koji su nam prioriteti sporta. U čemu smo mi za istoriji dobri kao sportisti? Da li je to košarka, da li je to fudbal, da li je to odbojka? Hajde sad vidimo borilački sport, šta su olimpijski, šta su neolimpijski. Da vidimo šta je mod i tako dalje. Znači, to je prosto, to se zove fizička kultura. No. Kao što imamo botaničku kulturu. Ne možemo sad da dobijemo tuju od 3 metra za 2 dana. To se radi godinama. Ma da, manji klinci više u školama ne pogađaju na fizičku. Svi traže neko opravdanje, ja gledam i kažem ti, gledam po deci koje dolaze kod mene treniraju. To najbitnije su oni na početku godine već idu, grebu se za opravdanje da ne moraju da rade fizičku. Mora da se edukuju i roditelji. Moraju vrhunski sportisti da dolaze i da drže i da daju svoje iskustva kako je to kad se prolazi kroz to. Jer danas mnogo pare u fudbalu, košarci i ovim, ajde, govorim timskim sportovima. I roditelji, i razumljivo, to je s jedne strane, pokušavaju da iz svoje finansijske situacije izađu na taj način. I onda se stavlja veliki pritisak na decu i oni su pod velikim stresom. A nisu svesni svega i oni psihološki nisu... Ali to se bude tako. U Americi to posebno, u Americi daju steroide deci sa 14-15 godina. Jeste, ali kod nas deca nisu spremna na tu vrstu, jer tim deca do neke 14. godine mora da zavoli to. Znači, on mora da se igra toga, ne da mu bude u 9. i 10. godini to profesionalno. Jer nije spreman mentalno da izdrži drill profesionalnog sportiste sa 12 godina. Ja imam situaciju da je u akademiji dođu pitaju da li je klinac, roditelji, da li je klinac 12 godina spreman za NBA. Da li je on potencijal? Da li je potencijal NBA? Mislim, on, ja ne znam šta će bude za 3-2 godine, da, može da se zaljubi, neće da igra. Onda od 14. treba da se igra, a onda polako da mu prilagođavaš trening za kasnije. Neće nigde to postići. A to je što sve hoće instant, sve hoće odmah. Niko nema vremena. Zato što nije cilj, nije sportski rezultat, da, već nego financije. Da. Jer tebi treba prvo, inicijalno treba bude sportski rezultat cilj, a kao posljedica i benefit sportskog rezultata dolazi ti taj materijal, dolazi nagrada, a ne obrnuto, ovo što smo oni idu ka nagradi, ne idu ka cilju. Pa ne, onda je bila to jedna situacija, ajde neću navoditi koji sport, šta je, ajde kažu, fudbal. Pitam klinca zašto se baviš, kaže želim da živim u toga. Da. Sama postavka nije dobra. Ja kažem, ti treba da ti bude cilj da igraš za Zvezdu, Partizan, sad ajde govorim Vojvodinu. Da. Treba da reprezentacija Srbije, treba da ideš Juventus, Manchester, Del. A onda ako budeš tamo igrao, pa živećeš od toga. Yes. To je posljedica svega toga. Malo i vidim kroz, dosta se vidi da su klinci razmaženi, jer čim naiđu na prepreku, pokušavaju da je odustaju ili da je zaobiđu tako što će izaći iz tog kluba, otići u drugi, jer misle da će tamo uspeti da to... Jer opet nešto kao preko veze, ti preko veze to možeš 10, 12, 13, 14, posle, već od 14, 15, ti kad izađeš na teren, tamo ti je, ne može niko, ne mogu ja da se umjesto mog sina laktam i da igram košak. Ne može niko to. Znači tu već postaje ono, već se isfiltrira sve i zna se vidi ko može, ko ne može. Ne možeš da guraš, ne može preko veze tu. Kad smo, sad dolazimo polako na temu tržišta igrača i tako dalje i kako funkcioniše uopšte profesionalni sport, ukoliko želimo da Vojvodina postane uticajan košarkaški klub u regionu, da tako kažem, u ABA ligi, tu mora da se razmišlja i o toj finansijskoj strani tržišta zapravo profesionalnih igrača. Mi imamo u našoj zemlji, nemamo samo najboljeg igrača na svetu, nemamo samo MVP-a Euroligi, mi u našoj zemlji imamo i čoveka koji je najpriznatiji agent i menadžer u Evropi, jedan od verovatno i najuticajnijih u svetu, Miška Ražnatovića. Kako je tvoje mišljenje njemu? Kako je tvoje mišljenje uopšte o celom tom tržištu igrača i kako sve to funkcioniše na taj način? I konkretno me zanima o Mišku. Zašto? Zato što je u mnogim medijima on, može se reći, malo i kontraverzna figura. Neki mu zameraju da je na neki način kamen spoticanja za srpsku košarku, kao pod znacima navoda, jer gura svoje igrače, mada koliko ja znam, skoro svi igrači su pod ugovorom sa njegovom agencijom. Ti ga verovatno poznaješ i lično. Reci mi, volim te, nešto o tome. Ja zvao sam ga kod nas u podcast i rekao da će doći jednom prilikom. Gledaj, on svoj posao radi vrhunski i radi odlično. Ali nije problem
u njemu. Problem je u dole u bazi gde mi moramo da stvaramo igrača, da rade treneri, ne da rade YouTube treneri koji će skine vežbe s YouTube-a i onda daju vežbe. Mi tu ne radimo dobro. A on kao on je odličan za nešto da proda igrača, da ga prepoznaje, da ide dalje. Nama trebaju takvi ljudi i on to radi odlično, ali nije njegova greška što mi dole njega. Mi ranije u 80-ih godina, naša baza vrhunskih potencijal, to jest igrača, bila je od 50 do 70. Sad ih nemamo ni 20. I u tome razlika. Posle Micića, Teodosića ili Jokića ti ne vidiš na tom nivou ni jednog igrača koji dolazi. Mi dole moramo da radimo. Znači moramo u rudnik da siđemo i da radimo. A onda samo po sebi Miško je tu odličan koji će to da prepozna i da svakoga... Ali dosta se promenilo, to pre svega zbog NBA-a, plaća se potencijal. A šta to znači? Plaćaš ono što će potencijalno da bude za 3 ili 4 godine. Što ne znači da će da bude. I tu se daju velike pare, da se milion nečega i ti sad... Taj igrač kad uze milion, on ima i auto, sve, ima sve one, ona neka, nazovimo ja to sada da kažem, telesno zadovoljstvo. I šta onda, ne radi. Znači, ne, on mora da, u tom periodu kada, on mora najviše da radi. Znači, mora da radi, ne može niko da bude vrhunski sportista, bilo kog sporta, ako ne radi od 6 do 8 sati, ja sad to dao sam u grupu, od 6 do 8 sati dnevno. Znači, ne postoji način, ti u samo onom timskom delu treninga, ako to samo radiš, nema šta da budeš u vrhunski. Znači ti moraš dođeš i pre treninga i ostaneš posle, znači da se posvetiš, taj drill mora da bude stalno. To znate vi, u vašim sportovima, u bilo kom, srž, kostur je uvek isti. E mi tu sada grešimo, mi moramo da radimo i da ulažemo u znanje. Mi smo napravili ovde saradnju u Vojvodini sa Sejadom Krđalićem, on je bio kondicioni trener, one reprezentacije svih onih godina kad smo osvajali, bio u Panathinaikosu, kad je bio Trinkjeri u Partizanu, doktor profesor Dragan Mirkov sa Fakulteta za sport, oni njih dvojica sarađuju već 15 godina, kod individualne spreme, ne znam, radili su sa Vučevićem, sa mnogim sportovima, kao što sam ja, ranije Danilović, Divac, Nesterović, sada ne nabrajam sve, pokušavamo i njihovo znanje, njihovo iskustvo da prenesu ovde, na naše mlađe ljude koji su kondicioni treneri, da prenesu njima, da imamo tu bazu gde ćemo mi kasnije imati svoje ljude tu koji će obučavati dalje i da se dignemo dalje. To je proces, to ne može da bude preko noći. I mi gledamo i ono što je moja želja i volja, ideja, znači da tu ulažem. Ne znači mi ništa sad da friziram situaciju da, ne znam, da sad tu šminkam, dovedem nekog trenera s imenom i trenera ili igrača s imenom i potrošimo pare tu. Pa bolje da uložimo ovo sve, a za 3 godine imat ćemo i trenera i igrača. Pa evo sad... Miloš, koji je sada trener, mlad trener, neviđeno perspektivan, na širom spisku nekih pešićih trenera bio njemu pomoćnik, vodi under 15. Zašto njemu ne dati šansu? Mlad momak, posvećen, razmišlja košarci 24 sata, radi, ne izlazi iz sale, ima energiju, igrači mu veruju. Zašto ulagati u takvog trenera? On nam može dati mnogo. To treba da radimo. Isto tako moramo da stvaramo igrača. Kaže, zašto ne? Pa nema dovoljno kvaliteta. Zašto nismo uspeli na Evropsku? Pa nije to taj kvalitet. Svi mi živimo još u 90-im, ono... Košarkaška reprezentacija Srbije, tadašnje Jugoslavije, ili šta već, i svi već, ono, da li je zlato, srebro, nije to više, svi ulažu, Poljaci ulažu. Neki igrači koji su sad igrali u reprezentaciji ne bi mogli, kad ste vi igrali, to je treća, četvrta selekcija. Da, ali nisu oni krivi što nemaju nivo znanja košarkaška šta je, i onda ih mi osuđujemo zašto nismo uradili ovo ili ono. Ne možeš kad udvojiš, utrojiš Jokića, nismo ubacili, ne odigramo odbranu na nivou. Naš nivo... Kvaliteta nije tu, je li šta? Evo, Željko, sad smo imali nedavno turnir, došao je KK Bursa, igrali smo, da kažem, neku prijateljsku i utakmicu i memorijal za ovog momka Stevana Jelovca i tako dalje. Znači, i brendirana je bila mala sala. Ono što je mene zaista obradovalo da jedna, ajde da kažem, prijateljska utakmica, znači nije to sada bila Zvezda, Partizan ili Barcelona ili Real Madrid ili Maccabi ili nešto sada kažem. Tu došao, okej, jeste ta ekipa, ozbiljna ekipa, kvalitetna ekipa. Izbacili su Partizan za Eurokup i tako dalje, da. A stvar u tome, kako su oni došli, to je mala hala bila puna.
Plus je karta bila 1000 dinara. Košarka. To je bilo puno, znači grad je gladan, košarke, dobre košarke. I pazite samo što sam još primetio. Momci koji su igrali, tu ima dobrih pomaka. Ima dobrih potencijala koji igraju u Vojvodini. Momci su igrali egal sa njima, pazi, ovi uopšte nisu njih sada puštali, ni kao ajde kao igramo polako da se povredimo. Nego ti vidiš da se tu i te kako jedni i drugi trude. I mi smo igrali i šta je stvar? Stvar je u glavi. E onda u tim momentima pritiska, kada sada kreće, kada se utakmica približava kraju, pa jedni naravno imaju veću želju, moramo da pobedimo, veća je težina, veći budžet i ovo. Naravno ima i vidiš kad neko i više skače i brže trči. A na šta ćeš reći na to? Moraš da naučiš nekog da pobeđi. Da, da. Ti učiš nekoga da pobedi. Niko nije rođen, naučen da pobedi. Znači moraš ga naučiti da pobeđi, da veruje u sebe. Oni nisu svesni svojih kapaciteta, oni sebe ograniče, na primjer, u ovom konkretnom momentu o čemu ti pričaš. Oni igrali protiv Bursa, oni su izbacili Partizan, igrali finale Eurokupa. I sad ti sebe ograničiš, već da su oni iznad tebe. Ne. Nisu, u psihologiji ti je veći strah od pobjede nego od poraza. Znaš što? Da. Veći strah 100%. Ljudi misle, šta ćemo onda? Pritisak, šta ćeš? Šta? Onda ću morati stalno da pobeđujemo. Znači, to daje određenu odgovornost. I onda, danas, klinici beže od bilo kakve vrste odgovornosti. Pobjeda je odgovornost, pogotovo u nekom klubu. Sportista kad izađe na teren, znaš šta treba kaže? Šta te sleduje posle ako ne uradiš ništa, da ćeš da izgubiš, ili tako? Da. Znači, to ti dođe pa dođe. Da. Znači, sve ono više što uradiš je ti je plus. Je to. Tako da treba takvu glavu da se postavi, ali mislim da ja sad to kad kažem nije, ali govorim iz svog nekog iskustva. Ja želim ovde da pričam sa tim igračima i da govorim, jer ima tu dosta igrača, ja im kažem, niste vi KLS igrači ABA 2. Vi se nosite sa ovim ekipama, vi morate da verujete više u sebe, jer imate te kapacitete i morate da se nadograđujete. I nemate šta da izgubite. Pa, ali želim tu da sam uz njih i da im dam tu vrstu podrške i da sam prisutan tu i na treningu. Imam neku želju da ono nešto sa ovima visokim igračima radim individualno i ono da vidimo da možemo da podignu svoj nivo kvaliteta, košarkaškog znanja. Ali samopouzdanje sve kreće iz glave. Ali ti moraš da mu daš to da on... Ali onda će isfiltrirat se onaj koji može... Da ostanemo samo još na kratko na Vojvodini. Ja se sećam iz tih naših generacija svojevremeno, zamisli, na primer, ti si došao, bio si kratko ovdje u Novom Sadu, pa si otišao u Partizan. Dragan Tarlać je isto bio kratko tu. Dejan Bodiroga je Zrenjaninac, jel tako? Zamisli koliko je samo u toj nekoj plus minus 70. do 73. generaciji, pa je 74. je bio Bolić, na primer, otišao u Zvezdu. Da smo zadržali sve te momke da igraju u KK Vojvodini Onomad, imali bismo, razumeš, tim tada koji je mogao biti sposoban da osvoji Evroligu, ali, kao što si ti rekao, išlo se Partizan, išlo se u Zvezda, išlo se preko. Znaš, nije se čak ni iz regiona nismo uspeli da zadržimo sve te ogromne talente oko nas. Pa moramo da radimo u tom delu. Da, pa to ti kažem, to je ono čemu si ti pričao, što mi se sviđa i o čemu je Ognjen pričao. Da, ako uspemo da zadržimo sve te talentovane ko što nismo Onomad, mogli bi samo od toga da imamo već moćan tim. Moramo da pričamo i sa roditeljima i s klincima, moramo da im nudimo kvalitet, moramo da im damo, mora tu neko od... Ok, ja sam sada tu, to što sam uradio, to je jedan primer, ali treba da bude oko kluba bivši igrači da su tu da pričaju i da dođu ovde i da prenesu svoje iskustva roditelja. Roditelji od određenih klinica ne znaju kroz što je neko prošao. Znači, treba da budem ja ili neko sličan meni ko će da prenese to svoje iskustvo i da mi kaže određene greške koje prave. Ali mislim da imamo odličan moment sada za Novi Sad gde možemo da uradimo velike stvari. Neće biti lako, ali potrebno je vreme, potreban je period da to uradimo. Jer smatram da možemo mnogo. Novi Sad, kad sam bio, ne znam, u NBA i bio u Los Angeles, neću da igram u Los Angeles, neću da igraš u Novom Sadu. Ne umanjem druge gradove, da im ne spominjem ima, ali Novi Sad, pola miliona, grad kulture, imaš gde da izađeš, restorani, na Dunavu si. Najlepše žene. Pa dobro, neće. Pa jesu. Meni su jedno pitanje, ja sam bio u Los Angeles, kažu, gde su lepše žene, kao u Los Angelesu, rekao, Beograd i Novi Sad i vamo Srbija, puta 20. Znači, ne možete ni da priđete. Spomenuo si Dejana Bodirogu, sa njim si u tandemu,
uzeli ste Evropsko 97. Svetsko 98. Uzeli ste Evroligu 2000. Sa Panathinaikosom. A 95. 6. 96. Olimpijada srebro. 96. Olimpijada tačno u Atlanti. Znači, 95. Evropsko prvenstvo isto u Atini. Šta sam želeo da kažem? Pre jednu godinu dana mi je gost u podcastu bio Dino Rađa, koji je takođe igrao u Panathinaikosu, između ostalog i Olimpijakosu. I onda smo se dotakli teme Atina. Sad malo da se maknemo od Voše i od Novog Sada. Mislim da smo dosta o tome pričali. I ja pitam Dina, kako ti se dopala Atina i uopšte to igranje u Grčkoj? On mi kaže, to mi je bio možda najlepši period života, čak i lepši od Boston Celticsa. Jako je voleo Atinu, Duda naš pokojni je jako voleo Atinu, Željko Obradović obožava Atinu. Ti si sa Bodirovom igrao u Panathinaikosu i imao prilike da upoznaš taj grad koji i ja jako dobro poznajem i puno vremena sam proveo u Atini. Kakvi su tvoji utisci iz Atine i iz Grčke? Atina sama po sebi, po svojom geografiji gde se nalazi, nalazi se na moru, klima perfektna. I oni su pre svega vatreni, isto nešto sličnog karaktera, mentalnog sklopa kao i mi. Ne. I sad kad imaš klub koji ulaže mnogo para, nalaziš se tu gde se nalaziš, imaš sve to, ljudi obožavaju košarku. Imaš tamo 10 dnevnih listova, tada su bili, u kojoj pišu o košarci, na 10 strana, ne znam nija. I onda imaš tako kao što je Zvezda i Partizan između Panathinaikosa i Olimpijakosa. Rađa je bio tad, godinu pre mene bio u Panathinaikos, pa je otišao u Olimpijakos, ja sam došao u Panathinaikos. I tad u istoj kući, on u kojoj kući mu je Panathinaikos dao, ja sam došao u tu kuću, na Kifisiji, jedan bogat, prelep kraj. Na, ne postoji bolje mesto da igraš, po meni. Još ako osvajaš, i mi smo te godine prve osvojili grčko prvenstvo i osvojili kup šampiona protiv Makabija. Gde je to bilo? U kom delu grada ti je ta kuća? Kifisija. Kifisija, znam gde je to, da. Jeste, jedan deo, ako taj, ajde kaže, brdovi deo, gde je malo zeleniji, ajde deo. Iza, ne znam, isto more, ovamo plaža, mislim, stvarno nešto predivno. Još tad kad igraš, osvajaš i to sve kad smo osvojili, osjećaš se stvarno kao bog. Tačno. Ne postoji, mislim, osim ne računajući sada Srbiju, kada pobeđuješ, da neko drugo mesto stvarno nešto neverovatno. I ja ne znam šta reći, ljudi ono prepoznaju te, sede, komentarišu, pričaju, znaju, jednom Bodiru ja izašli u restoran, znaju svi koji smo vino otvorili, gde smo bili, do kad smo bili, kad smo došli, otišli, ali bukvalno sve znaju. Ali sviđa mi se ta atmosfera. Da, mi to imamo, samo ja, da. A Duda i Željko Obradović, oni su bili onako, oni su veliki ljubitelji buzukija, oni su znali sve te lokale, jel tako, oni su... Jesi ušao malo u tu tematiku isto? Pa, koliko sam mogao. Znaš kako kažu za sportiste, mi ležemo na vreme i ustajemo, ono, kada treba i pijemo samo vodu. Da, ali si u jednoj emisiji koju sam sinoć gledao pripremajući se za ovo gostovanje, jednoj novinarki si rekao da znaš da zaplačeš kad te pogodi neka pesma, što mi se jako dopalo. To mi je bio u stvari najlepši deo tog intervjua, jer tu si mi onako bio iskren i emotivan. Pa jeste, kafana je lek za dušu, i za one koji su veseli, i za one koji su tužni. I svako nađe svoje... Mišo, znaš ti da zaplačeš? Ja, naravno. Da. Ja sam jutros u taksiju, bre jebote, pogodila me pesma od Petra Graša. Tvoje stanje se sad ne računa u normalnom stanje. A dobro, vas trojica, svaka vam čast. Miša ima troje dece, ti imaš četvoro dece. Dvoje. Petoro! Yes, vidiš, na Wikipediji piše četvoro, čak sam im milijesu lisa odbitovali. Petoro, deset, troje, osam, dva, deset, moja čerka je 11, imamo za fudbalski tim. Da. Savršeno.
savršeno. Kakav je, kako to da si ovaj pa, petostruki otac, pa to je predobro čovjek. Gledaj, ono ranije to je bilo dete, dobilo dete, ono kad je Filip, kad se, da. On sad ima već magistrije u Americi 25 godina. Fenomenalno. Ali, ja prošao sam kroz taj jedan deo roditeljstva, ono malo te nisam ni osjetio, zato što sam ja bio na neki način dete, još ono kad putuješ, igraš, ono... Da, ti si 23. Ne, ja sam dobio čerku sa 27, ja, ona ima 25, ti sa 25. Da, i onda ti, ono, nemaš taj pravi osjećaj. Ali, ne, ali ponosan sam na sve njih, svi su formirani, odlični. A koliko ti ima najmlađe dete? 2 godine će sad. Aha, ti si kralj. To je ovo što, ne, to je ovo što nije stigla još na Wikipediju da se uvrca. Nisam žuriralo. Nisam žuriralo. Tebe moramo došli. Ali mislim da je to bogatstvo. I meni je stvarno, imam 3 sina, 2 čerke. I stvarno nešto prelepo. A sa koje si, biš si vezan za čerke, jel tako? Pa jesam, oni ti nađu neku nađu ti neku žicu. Ja im pričam, dupe mi pomeraju. A mi kratko da pričamo sad o ovom neuspjehu naše reprezentacije ove godine na evropskom prvenstvu. Ja lično nisam shvatio nešto preterano tragično. Momci su se borili, lepo je to sve čak izgledalo u toj grupnoj fazi. Lepo su počeli. Eto, par minuta nekih nesretnih tamo protiv Italijana, ko zna šta bi bilo da tih par minuta nije bilo. Očigledno nismo imali, verovatno, tim za velika dela. Kako ti na sve to gledaš? Pa ja sam i komentarisao, ne znam gde sam bio, na kojoj televiziji, komentarisao da nismo mi favoriti. I da. Jednostavno iz razloga što, ajde, falio i Bogdanović, ne. Bjelica, Teodosić. I Teodosić i sad, ajde, vizija Pešića, kako? Ne. Sad neću ni da uzmo, on je trener, osvojio sve. Da li se neko uklapa u njegov sistem ili ne, on je taj koji to odluči. Ali ne možemo samo, ovo je timski sport, ne može samo da se osvrnemo na Jokića i Micića. A zato kažem, imamo problem sa bazom i sa kvalitetom onoga što mi očekujemo. Mi mislimo da su svi na nivou Jokića, nisu svi na nivou Jokića. I tu mi grešimo. One utakmice, onih 5 utakmica gde smo se mi svi oduševili, dobili, da, ali one neke ekipe bi možda i Vojvodina dobila. Da. Znači, nije to nivo kvaliteta. Turnirski sistem takmičenja je totalno drugačiji nego kad igraš neku ligu koja traje 7-8 meseci. Znači, ti moraš tu da i pikiraš formu, da tačno, da znaš da ti ona ide u uzlaznom nekom liniju. A ti možeš da kiksneš u onih 5, 1 ili 2, da. Opet ćeš da ideš dalje, da li kao prvi ili treći ili kako već. Ona prva utakmica koja je bila ta, te su najopasnije. Ja znam te kad smo igrali, mi imali smo uvek problem. Ta posle grupnog takmičenja, kad ideš tu prvo na biti ili ne biti, uvek ne ide kako treba. I mi smo tu pali Italijani u nekom ludilu, po cekojim damo ljubi, tamo sve isključili. Ali on je to namjerno radio da bi dao neku drugu, nisu imali šta da izgube, dao im negdje, oni u 3 minuta, ono ludilo, su napravili 12-0, ja mislim. I mi se nikad nismo ni mogli da se vratimo, jer u 2 ujutro Jokić ne možemo da pogodimo jednostavno. Nisu mogli promašiti ništa. Pa da, ali ispao je i Dončić sa Slovenijom, i Janis, i... Ali tu se vidi ono što sad hoću, sad na RTS-u kad sam bio, na finalu, tu se vidi koliko Španija zadnjih, oni su nas nasledili u tom radu i u tom svemu, koliko ona ulaže u košarku, u mlađe selekcije. Oni su ove godine, što muški, što ženski, under 18, 17, 16, 15, što muški, što osvojili 9 medalja. Ove godine. Wow. Znači, ulažu u bazu i to je ono, i oni evo sad, oni su mene podsjetili onda kao mi, ono 98, kad smo ošli, bit ćemo 8-9, ali oni imaju sistem. Scariolo to odlično radi, tačno se zna ko šta radi, svi su dole na zemlji i lagano su se dizali kroz prvenstvo. Tim su. Pa tim, a tu tim treba tim, ono što smo mi nekad bili. Ja znam kad sam bio davo više pojena i od Divca, nekad i od Danilovića, a bio sam klijent. Tačno se znalo koja je utakmica, ko će da odigra i na koji način. Nije bilo sad, bitno koliko da pojena. Mislim sad baš sam gledao Gurovića pre par dana negde, dao sam na mrežama gde sam video snimak. I on govori svoje iskustvo, kaže, ko kaže da smo mi među nama bili ne znam ti kako dobri. Kaže, svi smo imali jake egoje i tekako smo bili i na treningu je znao da se
i do, da dođe i do guranja i do ovoga. Nekad traje trening do, i po 3 sata svađamo se, ne može niko reći niko da odustane dok ne pobedi. Ali kaže, imali smo to kada dođe utakmica, stavimo svoj ego po strani i svi pojedinačno želimo da pobedimo. I onda, naravno, tu je i trener i mora tu naravno bude neki lider u timu, da li je to bio Divac, da li je to bio neko ili... Pa kaže, ljudi, e, da bi pobedili, moramo da uradimo to i to. Ali, naravno, ono što si ti rekao... Pa znam, tako što da. Se znalo čiji, ono, zadaci čiji su. I Sale Đorđević, i Danilović, i Savić, i svi koji su tu bili, Divac, Paspalj. Tačno su znali, niko, družili smo se, hemija je bila drugačija, energija je bila drugačija, ja. Iz tog razloga smo ja. Išli dalje. Jer je bilo socijalizacija, stalno smo izlazili zajedno, ja. Bili tu, ovi stariji vukli su nas mlađe. Danas je to mnogo drugačije. Sad si sebe. A i Željko, recimo sad to iz ovih utakmica sad što je bilo na ovom evropskom prvenstvu, ja sam, kad sam gledao vaše utakmice, kad je, to je naše reprezentacije, što je teže, što je jači pritisak, vi ste više motivisaniji. Znači, tu se nađe neki Danilo, Sabonis udara glavom, nervira, dođe Danilović drugi... zakuca, da, trojku, Đorđević, ti uzmeš loptu. Znači, drugačiji smo bili iz filtrirani svi, mi koji smo došli tu gde smo došli. Mi pod stresu smo davali više, kad smo pod stresom, nama je mozak radio 800 na sat. Da. Neko pod stresom deluje drugačije, znači kad je dođe ta neka utakmica, on ne zna ni ono što je znao, igra mnogo loše. E pa... Različito reagujemo na stres. E, ali to deluje od šampiona. Mene motiviše stres, 20.000 ljudi, da igram još bolje. A ovde ispada da smo gledali, znači, okej, igramo protiv nekih timova, što ti kažeš, možda Vojvodina može da pobedi, i onda sve kao 20 razlike, bravo, onda vidiš ali sa klupe, pogađa, trojke, sve. Kako naiđemo na prvi problem, malo pritisak, Italijani, oni svi, a ne možemo očekivati što kažeš od Jokića i Micića. Ne, nemamo nivo kvaliteta kojih smo imali ranije i moramo da budemo svesni toga i moramo da radimo više. I ja zato govorim ovo šta je potrebno. Potrebno nam je da se ta košarka, ok, Beograd, ali mora da bude moramo u Novom Sadu i da pokupimo ovde po pokrajini, ajde govorim sada o ovom severnom delu Srbije, znači da pokupimo te klince i da im damo odličan vrhunski rad i da im pričamo i da im... To je proces, ne možemo to dobiti preko noći. Ja sad to... Možemo da izmišljamo sad toplu vodu i pričamo po te, ovo je problem, nemamo. Zašto nemam? Suština je da radiš. Moraš zasučaš i da daš uslove, da imaš adekvatne i odlične trenere, ali moraš da ih obučiš. Ja? Moraš da im daš šansu, moraš da veruješ u nje. Ok, ja to razumem, sve... Biznis i preprodaja potencijala i ovaj vredi, ali moramo nešto da promenimo da bi išli dalje, jer uskoro neće biti tako. Druge zemlje koje rade, koje su shvatili šta je suština, preće nas. Imam za vas dvojice jedno pitanje, izvini Niđo, koje mi je jako bitno baš da čuju ovi mladi koji sad dolaze i koji grade neku svoju karijeru i život. Dve stvari. Koji vam je najveći strah? I šta vas je kroz život najviše motivisalo da dođete tu da jeste? Ja, u par reči, ne moraš uopšte da pričaš puno. Koji ti najveći strah bio u životu, u tvojoj karijeri, u tom celom tvom putu dok si danas došao? Da, ali ono kad si mlad bio, razumeš, pa si morao tu i da se nešto... Znaš, uvek si morao da se prilagođavaš, pogotovo. Ako gledam sad ovo što mi prvo navira, strah od neuspeha, ali on mi je davo, triggerovo da radim više i da idem na bolje, ali strah da ne uspem nešto. Ali gledaj, meni svaki poraz i svaki poraz u životu koji je nebitno, da li je to sportski, životni u nečemu što radiš, a formirao me u drugom pravcu. Kad gledam svoj život s 15, sad, na svakih 5 ja to podelim, s 15, 20, 25, 30, uvek sam bio drugačija osoba. Imao sam drugačiji pogled, drugačije prioritete životne i drugačije sam gledao na svet, generalno. I on me vaja i on me formira. I sad kad gledam sa 50, kad vidim sebe sa 30, to su dve različite osobe, ne mogu uopšte da ih snavim. Ali taj strah, ajde sad, to je strah, ili kako ja to sad, ne, da li ću da verbalizujem na adekvatan način, ali strah od poraza ili od neuspeha me triggerao u pozitivnom pravcu da radim na sebi, jer znam koliko puta sam mislio da sam na dnu, a otišao sam još 5 nivoa dole, pa sam se ustajao i dizao, ali suština svega, kada ideš kroz pakao, ajde ja sad, kad prolaziš, nemoj da staneš.
Znači, suština, nemoj samo, ono što kažu Amerikanci, don't quit. Ali stvarno jest tako. Bez obzira šta, hodaj, puzi, vuci se, ne znam šta, ali nemoj nikad da staneš. Svaki put kad staneš, to je znači da je kraj. Znači, to je suština bilo kog posla, da li je to biznis, da li je to sport, da li je timski, da li je ovo, ništa. Nemoj, staneš. I poraz te formira. Poraz tebe formira više nego pobeda. Ti kad pobediš, može da pobediš za jednu, ja govorim sad iz svog sporta, za jednu loptu. Znači, može da bude 92, 91 ili može... I ti, kad pobediš, ti ne analiziraš sebe na način da si izgubio sa tim jednim šutom. Znači, tebe poraz čini da ti sebe analiziraš, da gledaš gde si pogrešio i da ideš dalje. To znači, ne mora da bude spor, nego bilo šta da radiš u životu, da budeš kao otac, kao roditelj, kao partner, kao već šta je. Ali tu gledaš sebe i tu treba da... I svi mi moramo da radimo na sebi. Slažem se. A motivacija? Motivacija. Mislim, to zavisi, gledaj, pobede se uče. Znači, rekao si, sad naš ono, ljude od današnjih klinice motiviše novac. Znači, moz tebi nije tebi... Pa mora da te motiviše, odmah... ti moraš da izvučeš najbolju verziju sebe. Ti moraš da želi. Ja znam kad sam bio klinac, kad sam imao ne znam koliko godina, sećam se one neke bašne gde se sadio luk i ne znam. Ja sam uzao onaj hašov, šta sam radio, da usitnim zemlju i da skačem u dan. I da vidim koliko mogu daleko da skočim iz mesta. I dok nisam skočio na dva, ja mislim da je to bilo 2,5 metra, ja nisam odustajan, govorim ti... Znači, motivacija ti bude izvučiš na maksimum. Pa bila motivacija da se popnem na najviše drvo, da ne znam šta, ali znači da. Moram sebe da guram i da... Konstantno sebi davo ciljeve. Uvek sanja i najveće snove. Ja sam, sećam se da sam čitao ko klinac neke bajke basne i priče, tako je bila neka bela knjiga i uvek pred spavanje neke bajke sam čitao po ne znam koliko put. I uvek sam sebe zamišljao u njima. I ono, kasnije kad sam krenuo da se bavim sportom, uvek sam zamišljao da želim da budem, ne znam, da zakucavam, da idem dalje, da budem, ali kasnije ono NBA. Ali stvarno, svako dete, svaki klinac treba da ima najveće snove, a onda ćeš da vidiš gde ćeš ti, koji si ti kapacitet i koliko možeš da dođeš i koliko stepenika, ali ako sanjaš male stvari, malo će se i desiti. Bez obzira šta i kako. Da, kako ima ono jedna izreka, kaže ko puca visoko, izdiće se još više, a ko kaže puca na osrednost, pas će još niže. Pa ne, znači, moramo da radimo. A to je da... Da. Šta su tvoji strahovi ovdje? Pa ja se kažem opet, ono... Ti si bio kickbokser čovjek, znači borac iz pa, ovog načina. Evo sad, recimo što se tiče, ne znam, dok sam se takmičio, na primjer, u kickboksu, kažem, imao sam strahove koji manje više svaki drugi. Ja ne želim od sebe sad da pravim nekog supermena, znači imao sam ono instinktivno, normalno kao i svako drugi, znači ne želiš da budeš povređen, ne želiš da izgubiš, imaš i strah od neki način to i da se osramotiš kroz to, jer naravno ti i to je normalno sve kod čoveka, znači evo, to se meni sviđa kod Željka, niko od nas, naravno on je jedan, da kažem, pozitivan ekstrem u nečemu, ali svako ko nešto uspe i uradi u životu, u svom domenu, u svom svetu, svi smo mi, kažem, normalni ljudi, samo je pitanje šta je ono što si ti spreman da preduzmeš, da se izboriš sa određenim iskušenjima. Znači da, ja sam kao i svako ono imao strah, nisam imao sad neki preterani strah, jer sam ja volao tako da čitam i te knjige borilačke, nisam nikad davao da me strah da preovlada sa mnom, jer praktično bi izgoreo. Znači neki način, jedan pozitivan, da kažemo, taj mali strah je uvek dobar, da te čini pomalo opreznim, da te drži budnim, ali imao sam znači isto sve te strahove, male, velike, ono, u zavisnosti od okolnosti, ali ono što me s druge strane motivisalo, prvo ima tu i, naravno, i genetike, znači sam gen, nešto, koliko si ti šta spreman da uradiš, naravno i vaspitanje, što kaže Željko, da si naučen da pobeđuješ, da si samouveren, da na neki način ceniš sebe, ceniš protivnika, ali ceniš si sebe. Stvar je samo ko će od vas dvoje... To je iz porodice isto dolazi, znači sve, moraju da. Da roditelji motivišu svoje da im daju podršku. Ja sam bio prosto, znači kad krene, kako sam prilazio bliže ringu, polako me popuštao me strah i onda je počinjao, polako je počinjao u meni da radi taj instinkt za, tako reći, preživljavanje, ali sve to mora da bude pod nekom kontrolom, znači ono što ide iz glave, znači nisam bio neartikulisan, znači i onda kad na primjer uđem u ring, sećam se mog prvog tada, sećam se jednom meča, onako ulaziš u ring,
I gledaš levo, desno, nema nikog. Trener si išao dole, gledate, znaš, kao kreće ring, protivnik te gleda, sad i on glumi da je hrabar, da se ne boji, a i njemu nije sve jedno. I sad ti nemaš, to je specifično recimo za borilačke sportove, znači pre svega individualni sport, dugo borilački sport, ti sad gledaš, nemaš saigrača da dodaš loptu, da bi se ništa loše, nego ako staneš, ode i upravo glava. To, taj pakao, ne smeš da se, ne smeš da se kreći, ako staneš i pustiš, prebit će te, tako reći, izgubit ćeš ili ćeš gore nakautirati, možda ti ostavi neke posledice, znači digni gard, idemo, i to je to, znači onda kako meč odlaze, tu se onda pokazuje i karakter osobe, znači i genetika i vaspitanje i sve ono ostalo i šta si ti spreman u tom momentu da uradiš. Mene je motivisalo generalno kroz život uvek to, znači jedno nešto što me, da kažem, determiniše jeste da sam borac, da sam istrajan, ma šta god radio. A inače sam kao klinac trenirao sam ja košarku nekih 5 godina i maštali smo o NBL i ono prosto kad sam u jednom momentu neke već selekcije rekao vidi nisi sad ti toliki talent, nisi spreman, nisi sad ti toliki ne znam šta trenirao, šta bi još mogao, čime bi još mogao da se baviš, ali sam već tada kroz sport imao tu naviku, neku disciplinu da moram da se bavim nebitno, nije poenta, ne možemo svi biti šampioni, nije poenta, neko dođe do jedne određene, neko dođe, sad sve zavisi šta je za koga uspeh i tako dalje i šta želi ko da bude i tako dalje, znači motivi se menjaju u zavisnosti od faze života. U tom momentu kad sam odlučio da treniram borilački sport, to sam želeo da radim, da treniram rekreativno i kako sam krenuo, a već sam imao tu sportsku naviku, imao sam jednu ozbiljnu školu košarke gde sam trenirao tog trenera koji nam je ono pratio, nismo smeli da ne dolazimo na trening, onako baš je bila ono dvojnička, spartanska disciplina i uvek nam je govorio ovo nam je škola života, to je ono što je meni bitno, to je ono što ja želim da omasovim, znači ako da je to škola života, da je to način života, pa ako negde neko sebe prepozna da može da skoči ta 2 metra iz mesta, neka ide dalje, ako neko može da skoči metar, neka skoči, ali ono što je rekao i Željko i ono što Miša, što generalno delimo isti stav, daj od sebe maksimum, ti si šampion za mene, ako si zaista ne možeš, prosto nismo svi stvoreni da skočimo 3 metra ili 2 metra, neko je stvoren da skoči pola metra, ali je skočio, dao je sve od sebe, nije u tom svom, da kažem, genetskom kalupu, nije mu bilo predodređeno, ne može da skoči 2 metra, ali mu je predodređeno da skoči metar. A ako on skočio od toga 20 cm, a mogu da skoči metar, to je onda poraz. To je onda poraz. Znači daj od sebe, ako se već baviš s tim. Ako nešto radiš, radi kako... Ne, treba raditi sve maksimalno. Ako bilo, treba. Bez obzira čim se baviš. Suština i u biznisu i u sportu tako je uvek isti, onaj kostor je... Da. Jer nećeš da uspeš ako ne daš u bilo čemu. I samo što je interesantno, kad smo krenuli to iz rekreacije, i naši drugari i tako, ti kroz tu disciplinu i samodisciplinu polako je kao nešto ti ide, kao krećem, kao ja s tom krono malo udaram džak i sad naravno kreće to onako, ne znam, 1000 puta, 2000 puta održa, kreće to automatizam, kreće to i da se stvara jedan dinamički stereotip i tako dalje i onda ti priđe trener, gleda te, kaže, ej, bi ti probao, i sve to ide nekim svojim tokom, naravno da ti daješ sve sebe, da želiš najbolje, da, ali odmah smo, naravno, i mi smo tad imali neke svoje uzore. Ne znam, tu su bili, ne znam, K1 borci. Tad je jako bilo teško doći do ovoga što danas ove generacije imaju. Mi se sećam, ti nisi mogao dođeš do bandažera, to je bilo, dođeš do gume, do zuba. Sparingovali smo sa rukavicama za džak. Sparingovali smo sa običnim zavojem, to je što su dolazili do povreda, ali smo bili uvek ushićeni. Sećam se da nabavimo opremu na Tajland, pa da dok stigne, pa bilo su one video kasete, pa smo gledali. Tako ovo danas na YouTube-u ti dođeš borca, sve, ti dođeš drugog borca, nađeš mu šta voli, ono koje pahuljice, ove da jede, razumeš, a kamoli, sve ovo ostalo, opreme koliko hoćeš, evo samo ovde na Spensu ima 5 radnji gde možeš da kupiš sportsku opremu za borilačke sportove i tako dalje. Tako da... I nešto moram da naučujem, što nismo mogli da priuštimo to sebi. Što je bilo to toliko skupo i mi smo živjeli tako vreme da je to bilo ono, kako bi šukali. U tim ranim vremena bila neka prirodna selekcija više. Da, nego da. To danas. Sad svi sve imaju. Pa meni prvi trening dođu u klinici, to je već, vidiš, na sebi ima 250-300 evra opreme.
A to je došao ovako, ne znam ni da li će trenirati, ono, došao na da li, to, ali svi oni misle da to, kad to staviš, isto ne. Kao što dođe u košar, to što si rekao, on je LeBron, uzmu od 200 evra ili 300 koliko košta i misliš da sve unopom staviš za to. Ali gledaj, nije, kad ti dođeš na teren, u rudnik, tamo se sve menja. Jesi gledao dokumentarac, onaj Rice, ovi braći Giannis, ovi što su ovi, ovi iz grčke reprezentacije, ovi crnci, njihova životna priča. Oni burazer, kako su na treningu delili patike. A, deo, to, da, kako to su delili patike, znači imali jedne patike, nismo mogli priuštiti, ono, radili na ulici, išli, prosili, prodavali, tako neke zajebancije. I onda dođe jedan dok je na terenu, koristi patika, dođe da njemu ovaj preuzor. Zato kaže, danas smo mnogo razmaženi, ono, to vidiš, ja vidim i ono kroz košarku, ono, roditelji dovoze, sa čekuju, odvoze. Ja uvek govorim, spominjem moju, ovi moji drugari već alergični na tu moju priču. Iz Prigrijice sam išao šinobusom za Sombor, pošto sam tamo išao u školu, srednju, prvi srednje, i onda iz Sombora Zapatin autobusom, i onda autobusom na trening, i onda iz Zapatina autobusom za Prigrijicu. I to je bilo jednu godinu dana taj krug, i to sad gledam, ja ne znam da li bi sad sa ovom glavom uopšte to mogao da izdržim godinu dana taj krug. I susedne zgrade, roditelji, ne puštaju djecu, dođu do Spence. Da, jebno. Ne možeš da zamisliš ti šta je to. Mi smo išli, ja kažem, ja u Veterniku odrastao, jedan autobus do Futoške, onda od Futoške ideš sam kao klinac, prvi, drugi, treći razred. Nema ko da te vozi, kad te izvozi, super, ono ga Ćale može, znaš, ima goriva, nema goriva. Ima raznih nivoa, i tog rekreativnog, i amaterskog, i profesionalnog sporta. Profesionalni sport nije zdrav, to moramo odmah da, jer ti tu pomeraš svoje neke granice, limite, da vidiš dok je u suštini ti možeš. Pa rekao bih da, pored toga, ajde da kažemo profesionalni sport, nije zdravo. Profesionalni sport je stvar izbora. Nije zdravo, možemo reći, nije zdravo biti ni advokat, ni bankar. Nije zdravo možda biti ni doktor. A zašto nije zdravo? Zato što se izlažu raznim stresovima. Tvoja stvar pitanja, ako ćeš da budeš najbolji advokat u gradu, ti moraš po ceo dan da čitaš zakone, da učiš, da si vamo, da si tamo, da stalno radiš na sebi. Ako ćeš da budeš najbolji, ne znam, onaj kardiohirurg, on milimetar, ono, ne znam, znači ono, ako pogreši, može nekom da... Oni su stalno pod ljudi, znači nije zdravo, mislim, šta je zdravo, od čega smo, od kakvog materijala. Zato treba da prilagođavamo treninge, uzrastu i kapacitetu u datom momentu klinaca. Mi pokušavamo klincima koji nemaju kapacitet u tom momentu da im dajemo profesionalni drill trening koji ne mogu mentalno, jer onda se zasite, imaš klince koji krenu sa 8-9, rade sve profesionalno do 14. i prestane da se bavi. Kao što se desilo? Ne može, izgoreo. Pa, zato njegovo mentalno sklopu, zadnja svoja dva kampa na Zlatiboru što sam držao, pokušavam da ubacim to i kroz akademiju. NLP, neurolingvističko programiranje. Ajde, to su svi spominjali zbog Đokovića koji to završio. Ali okej, psihološka priprema. Neviđeno potreban alat za klince i za roditelje. Najbitniji. Znači, kako da komuniciraju sa roditeljem, kako da komuniciraju sa nastavnikom u školi, kako da komuniciraju sa trenerom. Znači, bitan je taj segment koji moramo da uvedemo i da... Jer ima neviđeno talentovane dece koji su introvertni u svojoj nekoj ljuštori, školj, ne znaju kako da izađu iz toga. A tu trener treba da prepozna to i da vidimo kako, na koji način da on izađe iz toga. I ako mu se da ovaj alat, koji onda može da koristi i da izađe iz toga i da se motiviše i da ide dalje u svom životu. Ne mora da bude vrhunski sportist, ali može u firmi nekoj koja će da bude, setiti se tih situacija i koristit će to u kompaniji. Kako da ne zaobilazi prepreke i da ne stavlja pod tepih, nego kako da ih prevaziđe i kako da ih reši. Kod rešavanja problema najbitnija je komunikacija, a to mi nećemo da radimo. Ali vidim. Kako uđeš i kako izađeš iz problema. Veliki problem jeste ovog cijelog sveta, ne nas, je što roditelji više nemaju vremena za svoju decu. Radi po dva posla, ceo dan trči tamo, oni dođu kući umorni, sad imaju te telefone, daj mi telefon, ajde idi, samo me pusti da se odmori malo, ovaj dođu vamo. Znaš, oni guraju nama, trenerima, vama, guraju svoju decu da ih mi vaspitavamo. A zato moramo i ovo što i država krenula odlično da radi i da uvedemo to i da ljudi koji budu oni koji znaju da rade i oni koji su edukovani da to prenesu i da to... Ja svoje iskustvo mogu da prenesem i tačno vidim šta u kom momentu. Ja ne znam sve i ne znam kako to treba da se odradi, ali znam da ti to odlično radiš i ti mi trebaš. Ja zato kažem, želim da budem karika ljudi koji će biti deo jednog sistema.
Jer ja mogu da prepoznam u kom segmentu meni nešto fali, ali ja to ne znam do detalja. Znam da sam to koristio. Meni se to jako sviđa, taj princip, zato što toga je sve manje i manje, jer danas, baš to što kažeš s tim manjim klubovima, svi ti treneri misle da sami sve mogu i sami sve znaju. I tu naprave najveću grešku. Što hoće da budu i kondicioni treneri, ja na primjer sa mojim borcima, ja znam stvar koju ja radim. Za kondicioni deo ja ih šaljem. Ja mogu to da uradim. Kondicioni deo treba da bude u svrhu trenera, ali da se zna plan i program, i mikro, i makro, i mezociklu, mora sve da se zna. Ti moraš da imaš čovjek koji se brine o tebi, koji će biti za to zadužen, koji će to biti. Ja ću da uradim moj posao najbolje što znam. Kad bi se podelili da svako radi svoj posao, ne bi nam bilo ali bitno nam je iz vrhunskog sporta da dolaze ljudi da budu gledaju u NBA-u i unija igrača i kako šta radi. U NBA uzima ljudi koji žele da se bave iz NBA-a, koji su bili igrači, vraćaju se nazad u NBA i da prenesu svoje iskustva dalje. Da. I nama je bitno da profesionalne sportiste iz raznih vraćamo nazad i da oni budu deo tog sistema gde će prenositi svoje iskustva. To je jako bitno, mora, jer oni osjećaju to i znaju. Ono je najveća motivacija, znači mi se ugledamo na vas, mi smo se na vas ugledali. Mi da smo vas imali tad u to vreme da se napravili, da smo mogli da dođu, da odimo trening sama, da vas gledamo, da tu smo, mi bi svi imali duplo više snagi, želje, evo te, zamisli čovječe da nam je Željko Rebrača bio trener, ali to moramo i medijski, ja to kažem sad kad sam došao u Vojvodinu. Sve ono što radim, mora da se zna. Jer ako radimo nešto dobro i kvalitetno, a niko ne zna, kao da nisi ni radio. Zato je bitan i marketing i sve je bitno da se to čuje i da se vidi šta to mi radimo. Morate imati čoveka, neko ko će se baviti tim društvenim mrežama i koji će to konstantno da gura informacije. Pa gledamo, idemo u svem tom pravcu, ali mi smo krenuli, u zadnje tri meseca stvarno smo se, sad pod navodnica, raspali, ali radimo stvarno maksimum i želimo da privučemo ljude koji su stvarno kvalitetni. Napravili smo jedan krug, kako onaj Fokers ili kako zove Robert De Niro. I sad, Circle of Trust. Meet the parents. E sad gledamo, napravili smo krug i sad stavljamo ljude koji su deo, koji razmišljaju kao mi i koji će dati svoj deo sebe u Vojvodini i u ovo sve. Mislim, to je suština. Ja ne želim da budem najpametniji deo, ja sam tu kao naš predsednik, kramata, šta već. Ne, stvarno želim da budem opušteni da... Zbog toga mi se sviđa ova sva priča i zbog toga sad i ono sam, znaš, imam mnogo veću, sad od ovog poslovog razvoja, mnogo veću veru da će stvarno da se Vojvodina vrati, da ćemo stvarno opet imati u Novom Sadu. Moramo počnemo, idemo i tijana u tekmici. Idemo u četvrtak. Svi sportovi treba da se uvežu i da pričamo i da dođete vi na našim i da dođemo kod vas i da podržimo i da pričamo o tome. I da se ti kvalitetni ljudi svi uključe i stvarno će izaći. Kad se osjeti ta energija. Novi Sad i svi će to da prepoznaju. Jeste. Inače, samo da što sam čuo, ja mislim da je to ovaj, baš i u reprezentaciji, ovaj, Jevristić, kako se zove, što je u reprezentaciji, da. Ovaj, kad je igrao na UCLA, to mi je pričao ovaj, naš drugar Mića, a oni tamo, pored košarke, su imali da obavezu ili mogućnost da idu na boks. Kao znači, gledalci, kao da podrže svoje drugo? Ne, nego da treniraju boks. Znači, moraju se treniraju pored košarke, ujutro boks, uveče trening košarke. I možda to nije loša ideja, nek malo dođu, nek vide šta je problem. A ne, malo... za sukobe, za jedan na jedan, taj sam osjećaj te konfrontacije što ti razviješ u našem sportu. Ja znam, mislim, dosta klinaca, na primjer, meni dolazi u klub, koji su fudbaleri, košarkaši, sve, baš zbog toga što ne smiju da uđu u konfrontaciju. Ti čim beži u konfrontacije i u kolektivnom sportu, ti nemaš, on znaš, je dobar je tehničar, dobro vodi loptu, ali nema hrabrosti da uđe u masu, da uđe po taj koš. Ili malo ga neko pipne, on se sklanja, izgura ga. Ali moraju da osete to, a onda kad to osete, mislim, ovo jedan na jedan, nešto sam boks nešto lagano zbog kilaže, pa sam, ajde, pokušao da treniram. Treniram, ajde, više zbog kardija, ali vidim i osetim taj deo koji je bitan i na koji način. Totalno je drugačije, nema veze sa timskim delom. Zašto ne? Ja sam voljan da se rađem. Ostaješ sam sa sobom, i odluke moje koje moraš doći. Ja sam imao iskustvo, na primjer, oni sa košarkaškim klubom Veternik, mislim, mi smo svi tamo potekli, Mončale bio je svojevremeno i predsednik kluba, ovaj, i oni su prva B liga bili tada, i borili su ulazak u prvu A ligu. Prvu srpsku, da, tako nešto. Bili su preposljednji na tabeli i ovi mene zovu, rekao, ajde dođi malo da podiš kondiciju, malo na samopouzdanju. Mi smo cijelo leto radili, oni su skočili na drugo mesto.
Zato što sam im, ja sam im totalno promenio sistem treninga i kondiciju. Znači, ubacio sam im neku svoju logiku kroz to što radim, kroz taj sistem, kroz to, razumiješ to, Spartan, gledao sam im te spartanske treninge, do duše prvi dan je dana je bilo, prvi dan ih je bilo 18, drugi dan ih je bilo 12 i na kraju ih je bilo i troje, ali su se vratili kasnije, razumiješ, ali sam uspeo da im prenesem to, da grizu, i oni su bukvalno na snagu, na tu borbenost koju sam im uledao, su to si upravo izvorao. Sve to što kažeš, ja to kažem igračima ovamo isto u košarci, ti možda ništa ne znaš u košarci, no, ali ako si spreman kao zero, samo ćeš dobiti na tvoju spremnost, dobit ćeš, ako je sezona ima 25 utakmica, dobit ćeš 5 samo na spremnost, da ništa ne znaš. Yes. Samo da trčiš gore dole da možeš trčiš 2 utakmice. Yes. Znači na to ćeš da dobiješ, samo na spremnost. Da grebeš u odbranu. A da, ali ti se drugačije osjećaš kad si ti spreman. Ja? Vidiš da možda pojedeš onoga, da ga pretrčiš, da si jači, da možeš da uđeš u duel, da možeš da istrpiš. Da, totalno drugačija koncepcija. To je isto što sam naučio, na primjer, Difu, kad smo za pripremu časa na fakultetu, kaže priprema je 50% uspeha. Ali ako se ne pripremiš, to je siguran poraz. Da. Znači, ako si spreman, ne znači da ćeš pobediti. Ali moraš biti, ali ako nisi spreman, znači, to ti je 100% će. Poraz. Znači, da. Nešto tražiš. Znači što je meni zanimljivo? Ja ne poznajem stvarno nikog, ni u Novom Sadu, ni u Srbiji, ko nije maštao da postane košarkaš i NBA igrač i ko nije trenirao košarku. Evo, Miša trenirao košarku, maštao da pošalje NBA igrač, Ognjen, verovatno i naš kamerman Aco, jesi ti trenirao košarku? Trenirao. Evo, Aco trenirao košarku. Ja trenirao košarku, baš to, celu mladost, razumeš, samo mi je to bilo u glavi da jednog dana postane NBA igrač. Ti si jedini od svih nas ovdje u ovom celom gradu, verovatno, koji je taj san ostvario, igrao si u NBA ligi, igrao si za Detroit Pistons, za Atlanta Hawks, za Los Angeles Lakers. Kako je to iskustvo? Kako je biti NBA igrač? Evo, svi smo maštali o tome, ti si to postavio. Gle, ali nisam maštao. Znaš kako je meni? Ja sad kad gledam unazad, zašto kažem da moraju da se igraju? Meni je prvo bilo interesantno, ono u Apatinu, da putuješ tu po Vojvodini gde sam igrao. Onda sam došao u Novi Sad, šta mi je bilo interesantno? Idem na treninge, putovao sam onda tad stara Jugoslavija, pa putuješ, ne znam, Maribor, Zagreb, samog Pula, Kvarner, gde smo igrali. Tebi to izgledalo ceo svet. I meni to bilo zanimljivo. Onda dođem u Novi Sad, tad, ajde, sad spomenuli smo pre ovoga Madonna diskoteka, Hotel Park, pa izlazili smo, ne znam, Džava, Točak. Ono, ostanemo, sad kažem, ovo nije sportski, ali moram da kažem kako je jeste bilo, ostaneš do 4 i poustaneš, ali što sam... Ali nisam ono pravo, boli me stomak pa ne dođem na trening. Ako sam legao u 4 ili 5 ujutru, bio sam na treningu u 9 ili u 8. Posle toga idem da spavam. Dobro, mladost, ludost, mogo si da izdržiš do nekog momenta. Ali bila mi je igra. Igrao sam, nisam ja razmišljao sad da ću da igram za Partizan, da ću igram za Zvezdu, da ću da idem, tada su me tražili Jugoplastika i ne. Nisam, stvarno gledao sam da mi bude zanimljivo. Kad sam otišao u Partizan, isto tako, ovi su me primili, ovi stari Ivo Nakić, oni šmeker beogradski, ono iza Deče, Hua, Splav, ono izlaz, meni je to bilo zanimljivo. I kad putujemo, tad smo onaj prve godine, Funjela Brada, Aerodrom Cirih, pa gde smo već išli. Sve to okolo mi bilo zanimljivije, ali trenirao sam. I onda kad smo to osvojili Kup šampiona, počeli da se interesuju sa strane. Ja kažem, ovo je već sad prerastao u nešto ozbiljno. Rekao, ja moram više da se posvetim treningu, moram više da radim. I onda, zajedno sa Željkom i tada pokojnim profesorom Nikolićem, koji su mi unijeli te onu azbuku, onu najosnovniju koja se ponavljala tih prve godine, a isto to je druge, shvatio sam da moram mnogo više da radim. I onda tu je krenulo od 19. kad sam osvojio to, kažem, ovo je zanimljivo, osjećaš se moćan, pobedio si, osjećaj te pobede. Jak sam, ono što sam rekao ranije, naučio si da pobeđuješ. I ovo kaže, ovo mi se sviđa, ja hoću ovo. I onda sam tu počeo mnogo, mnogo ozbiljnije i onda sam krenuo, 94. sam draftovan, i onda sve ono krenulo i krenuo da razmišljam. I kad sam otišao tamo, da li sam otišao ranije ili kasnije, sad je... Iz ovog ugla možda sam trebao ranije, ali ono, u tim uslovima i okej. Okay, ne bi onda bilo Panata sam, na Ikosa, pa da, i tako. Ali kažem, ja sam u Evropi osvojio sve što sam moglo osvojiti. Tačno. A drugačije vreme bilo i za odlazak u NBA. Nije bilo, sad nije bilo daleko, nije toliko igrača. Da, ili laganije sad otići nego tada. Jer ja sa svim onim što sam osvojio kad sam otišao tamo, maltene kretao sam od nule. Kao da prvi put krećem da igram.
tako ti tretiraju, ne znaš, ono, kao mekanci, ne igraš odbranu. Ja sa tim predrasudama, ja kažem, slušaj, moram da se spremim. Ja znam se da rekao, ja moram da se spremim, budem jači od njih, bar dva puta. Da. I ja, kad sam otišao tamo, i tad sam, ono, tad me ugledala neka manija, pošto sam, ono, stavio i minđuše i ofarbo se u srebrno, pošto imam srebrnog letača, Silver Surfer, na ramenu, rekao, ja moram budem srebrni i da budem najjači tamo kad dođem. Tako sam i otišao, dolazim u Detroit, tad Ben Wallace i svi koji su bili. A dolazi tamo, već te ono, naš prvi trening, kamp, ono, testiraju te, znaš. Bilo je tu, ono, čarki, ali videli su da... A, oni tamo kad dođeš, kad si belac, ali van Amerike, a jak si, imaju strah od toga. Crni igrači, kada vide da je neko... Belaca, mrcina. Jak i koji nema, ono... Respektuju te i imaju strah od toga. I onda meni to bilo zanimljivo. Ja znam treći dan kampa, to je kamp ono kad kreću pripreme, prvi, drugi, treći, trenira se po 5 sati dnevno i ono umor, i ujutro oni trećeg dana, ja to spominio sam na televiziji, stave onaj rep ujutro od 8 i to na maks u slučajnici. I meni ono nešto, pala mi klapne i uzmem i odem, uzmem onaj CD tada i u kantu za smeće. Izvadi mi tišina i niko ništa, nisu bili svi igrači, ali do većina bilo, što ništa. Michael Curry, koji je bio kapiten ekipe, popodne dolazi meni pita, Zi, kako si? Pošto su me zvali Zi, Big Zi. Uh-huh. I joj rekao, odlično, kako ti je ovdje, ti se sviđa, sve ti super. Rekao, sve odlično, svi ste super, sve ono. Rekao, sigurno da ti je sve dobro. Rekao, jest, Mike, zašto pitaš, šta, kaži mi. Pa kaže, šta se desilo jutros? Rekao, šta se desilo? Pa kao ono s CD-om što si uzeo i bacio. Rekao, Mike, rep u 8, sve me boli, ne mogu slušati na maksimum. Rekao, uzeo sam, bacio, iznervirao sam se. A kaže, samo to. Pa kažem, samo to. Rekao, ne. Oni su, znači, dolaziš iz Srbije, plav, jak, ono, prošli smo rad sve. Oni su mislili, ko zna u kom sam ja, gde imam klikove, nekim, pa sad, ko zna šta ću da, da uradim. Jer ne znaju ni naš mentalni sklop, ne prepoznaju. Tako da to su moji bili neki prvi, onda sam shvatio da ne trebam toliko i da radim, da to nije ništa, da nije ništa strašno, jer mi to stavljamo granice u svoje glavi i pravimo predrasude o nečemu dok ne probaš. Ali liga je bila drugačija, mnogo jače, a i... Da, i, nisu se sudili ja toliko ni faulovi kod danas. Ja to kažem, bilo je krvavije, peglalo se onako baš. Peglalo se jače, da. Pa gledaj, bilo tad... Patrick Ewing, Alonzo Mourning, Carmelon, Charles Barkley. Sad da ne govorim o nekim manjim timove, manje poznati igrači, David Robinson, Tim Duncan. Pa kao? I znači moralo se... A gde ti je bilo, gde se najbolje osjećao? U Detroitu, u Atlanti ili u LA-u? U LA. Trebao sam da idem za više bara u Boston, a rekao ne mogu zimu više, ono, sneg do kolena. Rekao idem ovo pred kraj karijere, idem u Los Angeles. Ali Los Angeles je, ja to... grad ili država u državi, totalno drugačije. Zbog Hollywooda ima totalno drugu koncepciju, sve je drugačije. Tamo menjaju auta svaka 3 do 6 mjeseci. Kako izađe neki na ovaj auto, ovi što imaju lovu, odmah moraju da menjaju sve. Tamo je ono pokazivanje klasično. Da, ludilo. A kaži mi, mi smo svi gledali verovatno sa zadovoljstvom The Last Dance, ovu seriju Chicago Bullsima. Da. A ti si imao priliku da sve te igrače kojima smo se mi divili i kao klinci gledajući ih i sada ponovo kroz ovu fenomenalnu dokumentarnu seriju, imao si priliku da ih upoznaš i na terenu i van terena, da ih dodirneš, da eto, ako ništa drugo, budeš na terenu zajedno sa najvećim igračem svih vremena, Michaelom Jordanom. Kakvi su to likovi bili? Kako gledaš tu generaciju koja je opisana u toj seriji? Da, i pogotovo, naravno, Michael. Michael Jordan je priča za sebe. Znači, njega ne... Meni je uvreda kad upoređuju Lebrona ili Bill... Ja razumem klince da oni sad prate ove sve... Ali nije uporediv ni sa kim. Znači, ne može da se poredi. Znači, on je čovjek sportista, ne vezam sad da je košarka. Njegov mentalni sklop, bio sam pored njega, upoznao sam se sve. Njegova energija, aura, ona oko njega, to je nešto... To osjetiš. Znači, stvarno nije... On ono sve što je tražio njih, ono što se kaže. On je dolazio ujutru na trening u 6, iako je odigrao prethodnu utakmicu možda 45 minuta. Mm-hmm. Znači, on je bio manijak.
životinja u bilo kom, bio je neviđeno inteligentan, neviđeno, i njegov ego, i ono što je, on je gazio sve pred sobom. Znači, ako ne možeš njega da pratiš, ne možeš da budeš deo tima. Jer, znači, on je tražio od bilo koga sa kim je, sve ono što on daje. Znači, on ne traži ništa više od onoga što ja ne radim. Integritet. Znači, to je radio. Ja znam i sa Kukoćem sam pričao šta, mislim, to je stvarno... Na treningu stalno je testirao i dovodio do granica sve igrače. Ali bukvalno svakog, i on je sam po sebi specifičan i jednu, dva nivoa iznad bilo koga drugog. Znači, on je govorio o igračima, ne znam kad igra protiv neka, ali to je njegovo samopoznanje na kom nivou bilo, govorio, a ja sad ću, kaže, da ti idem dva driblinga u desno i skok šut. Pa ću ti ići, kaže, jedan dribling u desno i onda ću da napravim, ne znam, rolik, pa ću s ove strane da ti završim. To im je govorio. Pred utakmicu ulazi, šta je vozio tad, Ferrari, Porsche, ulazi dole, ono, u halu kad dolazi pred utakmicu, Tompus, i pita, ko me čuva, who is checking me tonight? I on kaže, taj, 50. Onda je igrao, pošto obožava golf, znam da je jednu utakmicu, na dan utakmice igrao je 18 rupa, koja traje, ko igra golf i ko poznaje, traje dugo, popio je ne znam koliko piva i rekao je, kladio se tamo, pošto volio da se kladi, da. Kao da se kladi da će da 50. Pored svega toga što da li je popio sva već, da će dati tu noć 50. Znaš koliko je dao? 54. Meni se u toj seriji strašno dopao, zapravo tu sam tek skužio koja je faca Phil Jackson bio njihov trener, jeba. Pa on je bio taj karik koji je znao, on da, je bio on, karik, on je znao to da postavi, znači, on je jedini Michael mogao da kaže, ok, ti možda daš 60, nije poenta u tome, nego da tvoji igrači oko tebe budu bolji. I da na onaj način uklopi Dennis Rodmana u tu cijelu ekipu koji iz Duluvika na svoj način, jel tako? Znači, morao si da ga s vremena vreme pustiš Las Vegas da se on izlutira dva dana, izdivlja se, i onda se on vrati i onda shvati. Da. Dobio je to i, naravno, šta se od njega očekivao, da, 4-6 poena i da ima 20 i kusru skokov. Jeste gledali sad ovu seriju, ovo Winning Time, o Lakersima, 89, jesi uključio? Čuo sam, nisam stigao. Kakva je serija, toplo preporučujem svima, znači, znaš kako su napravili seriju, kakvi glumci, kako su skinuli sve igrače, znači Kareem, Magic Johnson, sve jedan za jedan. Ona njihova prva sezona, znaš, kad je Larry Bird je draftovan za Celticsa, Magic za Lakersa, i tu počinje cela priča. Fantastično, toplo preporučujem, naravno, i svim gledalcima. To naše 90. Naše 90 bi trebali da naprave nešto tako. Da. Ne, ali pogledaj, ovdje ja smo baš pre neki dan pričali koliko mi imamo i kroz istoriju, koliko imamo materijala da napravimo bajki, filmova, gledaj, ne znaju šta se dešavalo 90. Znači, mi to što smo proživali za ne znam, 100 godina nisu ostale države za 1000 proživali. Gledaj, nisu bile mreže. I svi misle da smo mi bili fini i ono. Idealni i sve, ja imam tu, ma de, ja znam, na evropskom sad, ajde, ko je u Barceloni, poslije jedne utakmice smo uzeli i opili se, naš četvorica, i sljedećeg dana smo izgubili od Italijana. Govorim gde smo, dokle smo išli, do kojih ekstrema, i onda kaže, ve, slušaj, sad moramo da se uozbiljimo i sad moramo da igramo. I onda na kraju osvojimo evropsko. Govorim... Žare Paspalj pušio dve kutije cigara na dan cijelu karijeru, ili tako? On divac, espresa, ovo, šta, da. Kako, misli. Stvarno, mi kad smo odlazili, ako izađemo napolje, u 6, vratimo se u hotel, ali u 9 smo na treningu, bazi od alkohola sve, ali se trenira. Da, i to svi znaju. Ali ne vidi se na treningu da nešto fali. Nismo došli i rekli, boli me stomak, ne mogu da treniram. Da, što bi danas uradili većinu. Pa, da. Da. E, ko je bio u toj reprezentaciji ono da nije to radio, da je bio ono čistunac? Ja, stvarno ne znam kako je tako. Pa ne, ono, stvarno teško. Bio je neko koje više ili manje, ali smo poštovali pravila i poštovali smo košarku i sport. Poštovali smo i trenera i sve ono... Poštovali smo protivnika i sve ono što treba da uradimo da bi stigli do tog nečega. Znači, nismo, ako smo izašli, znali smo da moramo da to iskrvarimo i da uradimo, pa spavamo popodne, ali nismo manje trenirali zbog toga. Poštovali smo sport, poštovali smo
to nešto što treba da uradimo da bi stigli do toga. Ali nije bilo, svi su bili, a prošle godine trenirao me tada bio Duda, prošle godine nas je Duda Ivković napustio, nažalost. Ja sam ga poznavao od tinejdžerskih dana, on se družio s mojim pokojnim ocem isto, bili su bliski prijatelji. Obožavao sam tog čoveka, to je bila takva šmekerčina. Kakva si imao iskustvo sa njim, kao sa trenerom i kao na neki način sa tvojim mentorom u toj generaciji? Pa prve te one 92. kad nismo otišli na olimpijadu, tu smo bili dva meseca, meni bodirili su to bila prve pripreme reprezentacije, posle toga nismo do 95. I onda nas je vodio 95. od 96. Željko. Ali on je imao poseban način i sećam se jedne scene, 95. sastanak pred izlazak, da li polufinale, nešto, i sad on tu nešto priča, ali vidiš da traži neki moment za nešto da se uhvati. I sad Koturović, koji je bio tu, uzdahno samo došao i to uradio da se čula. Jeli bre, Koturović, tebi dosadno ovde. A znači, samo je tražio neku situaciju. Kotor gleda, da nekog ispoliva. Ja to ovde pričam tebi, onda 10 minuta kao o njemu, da kao je dosadno. Ali mislim, smešno je bilo, nema razloga. Kad tebi dosadno ovde, ali imao je te neke takve situacije da ti unese, da te nasmeje i da podigne nivo ozbiljnosti u svemu. Ali bila je jedna situacija, 95. ko je trču napravio grešku neku, ja mislim, nije ni bitno, ja mislim, Koturović, on je izašao i on, a nije njegova greška bila i on, kako je izašao, zamenio ga na njega, dolazi Željko i kaže, nije on pogrešio, nego pogrešio drugi igrač. I on sad, kako je izašao i seo, 3 sekundi, Koturović, nije to bilo tako loše, je to bilo dobro urađeno, samo zato što je posle skonto, ali imao je tog šmekarskog u sebi, da je znao da na jedan humorističan način prevaziđe. Ozbiljna faca je bio. I družili smo se mnogo, i sećam se kad smo bili u Atini, kod njega kući, uvek je to pravio oko te neke večere, druženja. Stvarno smo imali nevjerovatnu hemiju, uvek smo bili zajedno i to je bio jedan veoma bitan moment i bitna karika u svemu tome, jer smo bili porodica, familija. Koga je on trenirao te godine kad si ti bio u Panathinaikosu? Jer on bio u Olimpijakosu, tad trener. Da li AEK? Ili u AEK-u, da. Ja isto mislim da je u AEK-u. Ja mislim da je. Jest, u AEK-u je bio. Da. U AEK-u. Evo ništa, Miša, ja obećavamo da ćemo da počnemo da dolazimo sad opet na utakmice, ali Miške, ali ono ceo fazon, obučemo dresove, to će i tvojim klinicima biti zanimljivo. Sve sa decom, dolazimo, svi obučeni, žena, deca, svi razumno, dolazimo da navijamo. Želimo da napravimo i taj deo entertainmenta, da ne bude ona utakmica, ja to uvek sad spomenuo, 64-59, koje ženi se to sviđa da dođe da gleda tako nešto? Gledamo da, tu smo već počeli neke priče oko, znači ono na pred utakmicu, na poluvremenu, ne znam, ono, savremeni ples, da dođu devojke koje imaju ovde školu, već smo s nekim pričom, da dođu i da to prezvuče, da stavimo neko dobro ozvučenje, da se napravi neka polu žurka, da bude, mora biti show, pa to, ali to moramo da radimo, ko će dođe samo gleda ono čisto, treba bude malo ovog i ono, evo sad na ovoj utakmici, bicikl ko ubaci, trojku, njih troje, koliko ih je izvučeno, bilo ko ubaci trojku, dobije bicikl. Takve stvari, zato moraš jedan razlog. Ali bitno, sad gledamo za novu godinu, ćemo veš mašinu, pa će žena izgledati da gađaju slobodna batalja i dobiju veš mašinu. Ali gledaj, još jedan, koliko će žena da bude? Neće djede izaći, ako nije sa slušenjem. To ti je još jedan razlog da počneš večeras već da gledaš ovo o Lakersima. Molim te. A on je to, Bas je to uradio. Jerry Bas je kralj kraljeva bio. Ja ću da budem Jerry Bass novogodišnji. Eto ti pa, ne. Ali ne, ali evo sad govorim ti, novogodišnji... Ali moraš još malo da poludiš, on je bio baš jako, ali je dobra i ništa. Nemoj da me skinu. Moram biti kontrolisan ovo. Kako ga je skinuo ovaj John C. Reilly koji ga glumi. Znači, isti je u milimetar. I svi su isti u milimetar. Znači, dečko koji glumi Magic Johnsona, ovaj što glumi Kerima, a znaš ko glumi Pat Reilly-a? Ovo je Adrian Brody. U milimetar.
u milimetar, znači fenomenalno. E, radit ćemo ovo, sad dao si mi sad ovo odlične ideje, znači neke ženske stvari, mašine, ovo što ženama, a ako žene budu dolaze, dolazite i dolazite i muškarice. Naravno. Ne, znači da gađaju one slobodna bacanje, ne, dobiju poklon. Mora to biti neki ono porodična stvar, ko što je u Americi, ono, family thing, idemo, znaš, da se razumeš, znaš, nešto, neka ono tradicija, idemo, ispuštujemo svoj grad. Ne idemo do ovde da navijamo za Zvezdu, idemo da navijamo za Vojvodinu, znaš, mi smo grad koji podržava svoj tim. Me, znaš šta me, ono, jedna stvar koju bih želeo da vidim, ja znam sada da dođe Partizan i Zvezda da bi bilo na Spensu 80%... Da, Partizana i Zvezda. Da! A 20%. Želja moja je da je u jednom momentu da to bude... Sve Vojvodina. Da bude, ajde, bar 60-70% Vojvodina, ovo ostalo. Ali možete da se poveđate sa navijačima Voše, ovi koji idu na fudbalske utakmice? Pa već neke priče postoje, ali želimo to da idemo korak po korak. Da bude kulturica varijanta, da ne bude, mislim, ja ne znam ništa. Ne, ovo je dobra ideja, ovo je dobra ideja, porodična priča, da ti možeš sa svojim detetom da dođeš, odgadaš duže i da potrošiš... Da čekam da će neko neko da... Da potrošiš ta dva, tri kvalitetna sata, da li će neko da osvoji biciklo, da li će... DJ, muzika, pokloni, giveaway, da. Ono što radim, rad bacim neke majice, da vidim da klincima bude to nešto, da probamo napravimo saradnju sa školama, osnovi da dođu, ako je neko bio odličan u nečemu, da li je to fizika, matematika, takmičenja, neko, da budu deo na poluvremenu, deo te priče, da im se dodeli poklon. Gledat ćemo da idemo i po ustanovama ovde i želimo stvarno da budemo deo i deo grada, da vidimo, da podržimo tu, da donesemo i poklone da se, bolnicama i specijalnim ustanovama. Znači, stvarno želimo da budemo... Da se okrene priča, da se zaokrene priča i da to bude jedna... Da rapite u košakaške heroje grada. Da. Ali šta je poenta priče sada kada slušam Željka? Željko sad nije došao i želimo ovo, želimo ono, i to je super za kad smo razgovarali recimo i gradu i kad je gradonačelnik razgovarao s njim i tako dalje, nego kreneš da slušaš i pre svega vidiš jedan entuzijazam, vidiš, ali ne, to nije ono kao, sad da se izrazi tako žargonski, kao žvaka, sad kao nama prodaje proizvod, pa kao sad on trguje nešto, ne, on zaista veruje pre svega, ti vidiš da on, to ne može da se sakrije, ti vidiš da veruje i ti vidiš da on sprema da to realizuje. Može sad neko da kaže, vidi, sad mi možemo da izmislimo to i kažeš, dobro, lepo, ovo, ono. I sutra dođe dan D, ćorak. I ti si ali tu... on je srcem u tome od početka i on je to radio iz pravih razloga u tom sportu, zato iz pravih razloga sad i u tako okolo. Je, i to ono što kad, Željko, kad pričaš, ja sam to krenuo da se igram, da uživam u tome, znači mi sad i od ovoga, ne sad da se igramo, nego uživamo u tome i kao grad, i grad koji je to, da kažemo, glavni pokrovitelj i kao ovaj, drugari, neki sponzori koji su osetili to. I sad kad su sponzori bili ovde, kad sam video, tu su došli ozbiljni ljudi, tu su došli ozbiljni ljudi iz privrede, ljudi, to je, ja nisam mogao da verujem ko je tu došao sve. I oni gledaju, pa tu nešto, pa se... Tu, pa vide u nama, pa to vam pričamo, napravo želimo da napravimo, oni kaže, okej, evo, učestvovat ćemo, znaš, učestvujem mi, pa sad sledeći pa pobedimo utakmicu, pa sredili smo kancelarije, poradili smo ovo, pa i onda kada ti opravdaš, kao u gradu, kada mi radimo sada, ne znam, konkurs za dodelu nekih sredstava, i ti moraš daš izveštaj, moraš daš rezultat, ne mogu ja tebi da dam, ne znam, tipa, ne znam, 50.000 dinara, i ti kao dođeš i ono vidimo da ste vi kotlić društvo. Znači, vi morate da napravite nešto iza toga. I onda kad ti to pomoćemo ti još više. Primjer radi ovaj isto momak, jedan iz grada, sad radimo i taj urban sport u gradu, malo ono za omasovljenje, ali to moderno, ne možeš sad ti, ok, imamo mi to, držimo, to je tradicija, novosadski maraton, ne znam, fruškogorski maraton, i to je lepo, dođu ljudi, ponesu sve opremu, sve su. Ali napravimo ono kao tvrđava fortres, kao takmičenje. Pa onda kao to je nešto kroz katakombe, pa se gore penješ na onu stenu, pa neke stanice, kao neka što su bile ono, ne znam, igre bez granice, ne tako neke stvari. I ti vidiš kad sam ja ušao, recimo ovaj dečko od Neno Invictus i to što radi, ti vidiš kad si ušao, ti gledam, to došlo 1000 ljudi mladih. 1000 mladih ljudi došli i sad su svi oni, to vidiš, svi nose ono torbu, suplementi, on pazi ishranu, on je spavao, on taj dan nije trenirao, ono vidiš ta oprema, vidiš da oni žive taj, i oni ne žele sada da idu na olimpijadu, a pozivno su ozbiljno spremni momci, devojke. Ne, oni to rade iz neke svoje samoafirmacije. Ja, on je možda IT-evac,
Ova je možda radi u banci, ali ona voli sport, voli trening. Voli trening. I treba to promovisati i pričati o tome i snimati to da. I to. I ovo, ja stalno vraćam se, moj osjećaj samo pričam o Vojvodini, ali stvarno, mala sala, uradili smo onaj meš, da izgleda sala lepo malo izgleda, svežije, da izgleda drugačije. Da, nema više onaj drugačije kad dođeš cigare. Dođeš drugačije, osjetiš se, daj da bude neko ozvučenje, da vidimo da evo, radimo pri završetku slačionice, da igrač kad dođe, da imaju ono što se kaže frižider, da ima TV, da ima muziku, da pusti uđu. A slačionica? A slačionica ovo vječer, da. Da raspredi WC-er kad dođeš. Da gledamo da to uradi, da se on osjeća da hoće da dođe sat vremena ranije i da bude deo toga, da zna da neće da dobije, ne znam ja, neku bolest dole na stopalima. Da. Govorim, znači, da stvarno da se osjeća i on podržan u svemu i da cedimo igrač. I stvarno te neke ono basic, one osnovne uslove da damo. Kancelarije, evo, završavamo i pri kraju smo i imamo gde da se okupi, gde da dođu sponzori. Znači, moramo da prenesemo sliku. Ne može sad da dođemo mi sponzori da treba nam pare za ovo. Šta nam daješ za ulog? Znači, mora da bude u oba smera ulica. Znači, da mi ponudimo njima nešto. Može imaš kostur, ono kostur, evo ovo imaš za to. Pa ne, ali stvarno jeste želja da budu investitori, ti koji su. Ako sam ja iz sporta, taj koji je da vodi svoju firmu, koji je jak u tome, da on to voli i da bude deo toga. Znači, on je svoju firmu podigao na određen nivo. Znači, on će, ako će da da te pare, da da onako drage volje, jer vidi da se dešava nešto. Da. Ali mora da bude jedno i drugo u tom delu. To negde u suštini. A i politika, ali svi su, i vi ste to, i grad koji je većinski prepoznao to. Znam kad sam pričao s Miloš. Rekao, Miloš, ne trebaju ovdje milioni zilioni, daj da krenemo od nečega i da napravimo stanice. Na 3 mjeseca, na 6, na godinu, na 2, na 3, i da se vidi rezultat. Ne možeš pobjegneš od toga. Meni je moja afirmacija, kad kaže, dok si ti bio u gradu, aha, vratila se odbojka, digla se košarka, digla rukomet, ne znam, oni su već 9 puta prvaci države, 10, igraju SEHA ligu, borilački sportovi su, imamo nekako nekih događaja u gradu, da li je sambo, da li je kickbox, da li je, MMA, da li je kup nacija, sad da li je MMA, borci, da li dolazi, da li je ovaj, u svakom segmentu, da li su sada posle svjetskog prvenstva, mene zove, ne znam, moj drugar Boročević, vidi, imamo jedan ring, daj nam, treba nam taj novi ring, daj nam, sve nam treba. Znači, ali dajte ljudi, i to je ta priča kada smo razgovarali, da li možemo školski sport, možemo, i daje država, verujte mi, možemo da stavimo statistički, po procentima, država nikad nije više davala za sport, dajmo sve, i možemo mi da nekog volimo ili ne volimo, zaista država i vlada i predsjednik, i što se tiče premija, i što se tiče kad neko donese medalju sa Evropskog svjetskog prvenstva, sa olimpijade, penzije su... Mi smo bili sportisti, ja sam bio reprezentativce, mi nikad nismo dinara dobili. Ovi sad reprezentativci žive od toga. Ti si reprezentativ kickboksu, čovječ koji nije olimpijski sport, ti možda živiš, ti imaš 1000 euro plata. Taj deo, to mora da se zna. Ja sam bio, i bio sam u onih godina kad nismo, kasnije, imaš nacionalnu penziju. Znači, da li si osvojio zlato, srebro ili bronzu na olimpijadi ili svetskom ili euro, dobiješ sredstva odmah ta. Ne možemo kažemo da to nije, da ne ide ka nečem. Znači, mali sportovi koji nemaju sponzora, koji nemaju uslove, obezbeđeni su kroz nacionalne penzije ako osvoje medalju. Znači, i taj vrhunski sport u tom delu napreduje. Stvarno je urađeno mnogo. Ne možemo da bežemo od tih stvari. To stvarno je... Ne, država je bukvalno ovo rekao, ok, ajde, šta želite? Šta je potrebno, ali ljudi, uradite nešto. To je jedna stvar. Druga stvar, to što dobijete, zajte, iskoristite pozitivno. Jer mi nemamo taj luksus da imamo mnogo šansi. Svi od nas ovdje što smo ovdje, svi imamo 100 ideja. Ali uzmimo jednu da je razradimo dole na članove i da je sprovedemo. Svi imamo, sad ti izađeš ovdje, svi imaju ideje. Da. Ali niko ne uzme tu jednu ideju, ajde da vidimo kako da je... Da podržimo tu jednu ideju. Nego svi kaže ja imam ovo, ja imam ovo, ali niko ne radi na tome. Da je rekao da to... I svi idu na ono kao je tvoja ideja, ajde kao ti radi, onda kao uzmiš, pa ja sam nekako da moja ideja bolja, sam ja podržao tebe, ako si ti već počeo da radiš i dobio šansu, da izguramo to do kraja. Ne, ja čekam da ti propadneš, da bi rekao je moja ideja bila bolja od tvoje. Pa evo, samo ovo je neka stanica, bila ova utakmica što je bila za Stevana, gdje su
došla puna sala, još i ostalo ispred. Uh-huh. Gde smo menjali? Menjali smo i logo sa plavom zvezdom, menjali smo i dres sa, da bude čirilično, da, da izgleda taj dres fenomenalno, i stvarno izgleda fenomenalno, dres, novi dres. Gledali smo da to promenimo okolo, da, da se uključimo u svim segmentima, u svim delama, marketinški. Stvarno nije mi teško, imam neviđenu energiju da idem da prezentujem, da pričam, više mi ono što se kaže, televizije i svega, a ovde, ali znam da je to potrebno da pričam ovu priču, ne, ovo što ne, radim. Ne, mislim, ne, ne, ali... ne dugo što. Ne, ali... Vidi, vraćate stavno da NBA... Ne, znaš koji mi je motiv vode svoje? To je šampion, Vojvodina, NBA prošlost, znaš koji mi je motiv, stvarno, kao 90. godina, stvarno imam tu vrstu... Entuzijazma. Ne, ne, majke, znaš kako, ustanem, ja sam... gledaj, ustanem u šest, gledaj, ustanem u šest, idem u sedam do osam, treniram, spremim se, idem, idem da od devet, ono, sam u funkciju. Jesu, uvek, a, uvek, mi znači, to radim, ne, ne, nema, uvek je ovo... Stvarno sam maksimum motivisan, i ona kaže, koji moj motiv, odeš svoju, ne, rekao, kao što rade ono u Los Angeles, pa ima ono ispred Šekov ili Kobijev, ona, ona statua, rekao, da budem najbolji mogući predsjednik u 48. na ovamo, da budem, govorim sada ovo, ali to me drajvuje i to me triguje, wow, u tom pravcu. Znači, ovo što, što radim, ne može ovo niko mene da sad govori pod navodnicima da me plati. Da li, ja ovo radim, da li jedan euro ili milion, radim ga tako zato što ovo želim. Da li benefit toga, da li će neko za pet ili ne znam godina kaže, evo ćeš dođeš u Real i Barcelonu da napravim, lupam, ne znam, sad neki tim. Ali ovdje želim da napravim sportski rezultat. Stvarno želim ovo da se digne na jedan vrhunski nivo i da Novi Sad, Vojvodina i Srbija budu ponosni na, na, na sve ovo. Ovo je novo potkno poglavlje, ovo ti novi, mislim, mislim, ima jedan... jedan ja sam se sad nažario, ono, totalno. Pa ne, ali, stani govorim ti, ovo ti govorim srca, ne, ne. Kad je prva utakmica na domaćem terenu? Izložio nas, izložio nas. Sedmi ili osmi, ja mislim. Oktobar. Da. A pazi... Osmi oktobar, Voša, ne znamo proti koga igra, nije bitno, ceo Novi Sad dolazi u malu salu. Mislim da je Novi Pazar, igramo 1. oktobra u Vršcu i mislim da je 7. osmi, sad ne znam koji dan tačno pada, ali druga utakmica je... Biće najavljeno i na radiju. Gledamo, znaš kako, gledamo i da to bude na radio televiziji Vojvodini. Pokušavamo i sa vamo, sa Arena Sportom, da se prenose bar domaće utakmice. Gledamo i u tom pravcu da, da se vidi to sve što, što radi. I da pravimo nešto novo, da ljudi porodično dođu i da uživaju u to, ne samo u, u košarci, nego i ovim stvarima. A pazi, pojavio se... Apo Arena Sporta, izvini Ogi, uskoro možete da gledate Radin Ronin podcast i na Arena Sportu. Eto, to je jedna novost isto od nas. Sad sam prekinuo Ognjena koji je hteo da kaže šta, da, izvini. Da, hteo sam da kažem da kad se pojavi, kad se pojavio neko kao što je Željko Rebrača, neko ko ima tog šampionskog entuzijazma i ko veruje i ko čega god da se uradi, živiš sad i ovde. Znači sad i ovde. To što je bilo NBA, ok, to je super, ali ne može on da vrati prošlost i da živi opet NBA. Znači on je sad radio on sutra, što ti kažeš, sutra da i da uzmeš bilo nešto drugo, ti bi bio sam u tome. I želim biti najbolji u tome i želim da napriš nešto tome. Pa ne, tome. Želim raditi ništa na pola, ta priča, želim samo sebe da dam maksimum. Takav, da, takav sam i ja, volim to, nebitno sada da li si ovaj onaj nivo, znači prosto živiš svoje snove, živiš u tom svom svetu i to je super. Ali, mnogo ljudi također i kad je ono, e vidi, trebate ovo da uradite ovako, trebate ovo, znaš, neki isto košarkaši, vidi, ja bi to ovako. Čovječe, imate što kaže, imate svi puno ideja. On je došao, ok, imamo ovu ideju, ajmo da je radimo, ajmo da je razrađujemo. Pa mora nešto da krene, mora nešto da dešava, pa malo po malo, nismo mi odmah, nije, oni su, jesu uvijek imali podršku grada, ja sam rekao, i grad je zaista, znači ne sad stvarno, možemo sad mi, ne, jeste, ali uvijek je lepše kad te drugi hvali, ali... Ne, ovaj, jeste, grad je stvarno maksimalno, ja ali, ne mogu stvarno ali, za sve što je, sve, ne bi, sve je podrženo ne bi se, maksimalno. Ne bi uopšte grad pomerio prsta da ne vidi energiju, da ne želi. Znači, i da nema rezultata. Znači, grad će biti ponosan na Vojvodinu i gle, onog momenta, ono, stvarno ako ne bi bio deo ovoga, stvarno osetim, svi ljudi koji su uključeni u ovo, vide, osete to i ja treba da budem neki primjer svega toga da idem ispred i da sam deo. Ne, ono sad kao fotelje, kaže, ti ne nosiš, ne znam gde sam bio, kao ne nosiš, rekao, kad Vojvodina bude sedela na jednu 5 miliona evra ovaj, na računu košarkaški klub, onda ću da budem ispred ovo sa Hrvatskom. Ali ne, ali stvarno daj napravimo nešto. Mi smo imali jednu super stvar, generalno, znači video, uvijek smo imali jako dobru odbojku i sad imamo jako dobru mušku odbojku. Ali uvijek nekako bio problem baze, što se tiče u smislu masovnosti. Neko uvijek je tu dolazilo isto iz Banata, gde su Hercegovci, tako su se punili odbojkaši. A imaš jako puno ženskih odbojkaških klubova, ali nemamo klub u Superligi. S druge strane,
imamo dobru žensku košarku, koji igraju ABA, ABA ligu žensku, pazi, ŽKK Vojvodina, a teško je naći bazu devojčica. Imamo jako puno košarkaških klubova, ako me pratite, a teško nam je da budemo u vrhu košarke. Sad želimo da popunimo, ne, želimo da ostane odbojkaški, muški odbojkaški klub, ali radimo da podignemo ženski odbojkaški klub i sad su ušli u Superligu i pomoći ćemo ih još da budu ozbiljan klub, da pariraju drugim klubovima u Srbiji, ne znam, Staroj Pazovi, Ubu, Crvenoj Zvezdi i tako dalje. I s druge strane, imamo dobar ženski, nećemo da ugostimo ženski košarkaški klub, pomoćemo, ali želimo da podignemo muški košarkaški klub. Novi Sad je, aj svi kažemo grad odbojke, ma ljudi, jeste grad odbojke, ali grad i košarki. Želim da budem ta energija koja će da povuče sve ovo dešavanje ovde. Ja želim da budem prisutan, ne samo na košarki, želim da budem prisutan, sad sam ovde u Novom Sadu, želim da budem prisutan gde su drugi sportovi. Kao što je tvoj, kao što su drugi sportovi koji nisu toliko zastupljeni medijski. Ali stvarno želim da budem podrška i drugime da bi i vi došli ovde da podržite nas. Naravno. U svemu, evo vidi, ja ti se mogu obećati već da ćemo mi, ono, i Nikola i ja, i kroz naš kanal, i kroz naše društvene mreže koje su dosta praćene, ćemo gurati Vojvodinu koliko god bude trebalo. Gle, svi i da koji me znaju, uvek sam tu da podržim svako, evo, nedavno smo ovo... MMA i ovaj MMA, reality, tamo smo se sreli. Pa tamo smo se i upadili. Stvarno želim taj deo da budem i da to svoje iskustvo životno i sportsko da prenesem i da dam. A sada ovde u gradu, u Novom Sadu, u Vojvodini i svima. I da budem ta neka, ja to uvek kažem, budem karika u tome. Ne da budem ono sad tu najpametnije nešto da filozofiram, nego da spojim sve ostale ljude iz svih grane, da budemo stvarno nešto što ćemo biti za par godina biti ponosni svi na to. Svaka čast. Ljudi, Radin & Dronin kanal ide dalje, ovaj naš podcast rola kako treba da rola i kako smo zamislili. Možete nam pomoći tako što ćete da subscribe-ujete ovaj kanal ako vas ne mrzi, ako vas mrzi nemojte. Imamo i Patreon, moje ime je Nikola Radin, co-host ovog podcasta, kao i uvek Miša Ronin Bačulov. A sad još jedno veliko hvala našim zaista sjajnim gostima, Željku Rebrači i Ognjenu Svetičaninu, koji rade fantastičan posao za sport u ovom gradu. Ljudi, hvala vam stvarno što ste bili naši gosti, što ste odvojili vreme. Miša, imaš ti još nešto da kažeš, da dodaš za kraj ovoga? Ne, misliš, ti nije rekao si sve. Ja Ognjena gledam svaki dan ovde u sali, mi treniramo zajedno i kao što sam i rekao na početku, družimo se ceo život. Velika mi je čast što sam tebe upoznao, sam veliki fan od detinjstva, bio sam i sam, bio sam velik do neke granice, pa sam mašao da budem centar, onda sam stavio da sam video, rekao jebi ga, neće biti centar, idem se bijem. Ali mnogo mi, kažem, mnogo mi znači što mogu, imam prilike da dovedem prijatelje moje koji su uspešni, koji su borci, koji su napravili nešto, da ih prezentujem i da pokažem stvarno da ne moramo dovoditi samo super zvezde i ne moramo da radimo sa ljudima samo koji su medijski poznati, već da postoji mnogo ljudi koji smo na nivou svih vas, koji želite budete nešto, a koji rade posao i dolaze i ispunjavaju svoje snove. Radin & Ronin uskoro je na Arena Sportu, kao što sam rekao. Sledeći gost Milan Strongman Jovanović. Već za nekoliko dana. A moraš i Nikeo da pomeneš. Da, i naša novinarka Nikea... Vučićević, ili tako, koja će pokušati da otvori srce našem dragom Nišli Milanu Strongmanu. Hvala vam svima što pratite, Ašo, hvala ti što si uvek superiška iza kamera. Hvala ljudi. Hvala. Hvala.